Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. To je luda žena, sve će upropastiti, napravit će velike nevolje. Šta hoćete, da me ostavite samog na poljani? Kome nude praši? Za preplatu! Molim, kada bude ovo napravljeno, ga nosi, brat! Uznemiruje ženska srca. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Katastrofa. Ja vas molim, stvarno nije smešno. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. Ja ću pogledati sinopsis kasnije. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. Tišina tamo. Ali vama na čast, ako, nek bude, ako u sinopsisu ne vidim i ne pročitam. Ma ta dela. Bespilotnih vazduhoplova. Ja sam malo pre, jedino se teleprontujem iz Kruševca. Vi imate jedan dvomesečnik, izlazi na svake dve nedelje. Ništa mi nije smešno. Sedi. Braćo i sestre, nije smešno. To su činjenice. Smejte se vi. Ja ih želim da se vi dalje smejete. Kraj će biti vrlo tužan. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno. Pomaže Bog, poštovani slušalci, slušate emisiju Bukvalno u realizaciji Saša Ilić, Jasmina Bukva. Broj telefona je 409-2284, pozivni za Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda2, a imamo i nove kontakt mogućnosti, onako kako smo se juče dogovorili na predlog jedne naše slušateljke. Eto, otvorili smo jedan telefon na koji možete da šaljete SMS poruke. Dakle, broj telefona je 061-633-7236. 061-633-7236. A također to možete da učinite i preko Face grupe Kanalitičari, na kojoj možete da ostavljate svoje komentare, pitanja, odgovore, pre svega odgovore, jer odgovori to je ono što se dobija na upitanost, naravno ukoliko još neko se ovde pita za nešto, a naravno znamo ko se ovde za sve pita i ko nikome ni na koja pitanja ne odgovara. Današnju emisiju počinjemo jednom tužnom vešću, a ostatak emisije će kao i obično da bude ispunjen lošim vestima, tako nam je kako nam je, pa ne možemo da se pravimo da nije kad jeste. Verovatno ste svi čuli da je ruski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Vitalij Čurkin preminuo iznenada u Njujorku. Ruski diplomata je imao 64 godine, inače iskusni diplomata i omiljen među Srbima, pre svega i zbog toga što je branio stavove Srbije. U žižu srpske javnosti dospeo je tokom pregovora u kosmetskoj krizi i sednica Saveta bezbednosti posvećenih kosmetu. Imenovan je za ruskog ambasadora pri Ujedinjenim nacijama 2003. godine. On je i 2015. godine u ime Rusije uložio veto pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija na rezoluciju Velike Britanije da se u Srebrenici dogodio genocid. U glasanju je tada 10 članica Saveta bezbednosti bilo za, a 4, Kina, Angola, Venecuela i Nigerija, bile suzdržane. Međutim, zahvaljujući tome što je Rusija bila protiv, rezolucija nije usvojena. Također, kad je Republika Srpska bila napadana, Vitalij Čurkin je bio njen glas u Ujedinjenim nacijama. Pa evo jedan citat od onoga što je, kako se on zalagao, kaže: predlažemo članovima Saveta bezbednosti da razmotre izveštaj koji je Republika Srpska uputila generalnom sekretaru i Savetu bezbednosti, u kojem je sasvim jasno vidljiva opredeljenost Srba iz Bosne i Hercegovine za međunarodno pravo i Dejtonski mirovni sporazum i da bi umesto standardnog kriticizma Republike Srpske pažnju trebalo obratiti na pretnju radikalnog islama. To je to što je tom prilikom izgovorio Vitalij Čurkin, bilo je to 13.11.2014. godine. I ono što možemo na kraju ove vesti da kažemo je slava mu i hvala.
Na drugoj strani, kad smo već kod, kod vesti, evo imamo i to jučerašnje zajedničko saopštenje koje su nam saopštili, ovde se saopštenja saopštavaju, a obavezno budu zajednička. Dakle, Nikolić i Vučić kažu ovako: nastavljamo blisku saradnju u interesu Srbije. Dakle, saradnja je bila bliska do pucanja, a onda su je zakrpili i sad je i dalje blisko nastavljaju. Oni su usaglasili mere i poteze po pitanju bosansko-hercegovačke tužbe za genocid protiv Srbije, kao i po pitanju odbrane vitalnih srpskih nacionalnih interesa povodom predloga za članstvo takozvane države Kosovo u UNESCO i Savetu Evrope. I oni su dogovorili dnevno koordinisanje po ovim ključnim pitanjima za državu Srbiju. Pa ste sad ta bliska saradnja, kojom prilikom te bliske saradnje pa nisu se nešto blisko bavili ovim pitanjima, ali eto, kad su videli kakva opasnost preti Srbiji i Srbima, oni su odlučili da se Vučić kandiduje za predsednika, a Nikolić šta dobije, dobit će. Ono što će, što još uvek neće da dobije, to je ono što treba da dobije od ovog naroda, neku zahvalnost za ovoliku žrtvu. U suštini ovo se zove, ovo je ono što se zove govor u stranu. Znači, ti ga pitaš koliko je sati, a on ti kaže da pada kiša na polju. E, to je tako nešto. Dakle, to što su se oni odlučili da nastave blisku saradnju, to je pre svega u interesu Srbije, ne u njihovom interesu. Ne u interesu da se spašava što se spasti može, jer je počelo i članstvo da se vrpolji. Nego u interesu, dakle, to je bio taj ucenjivački kapacitet Tomislava Nikolića, to sa vrpoljenim članstvom, a počeo i onaj Vuk Jeremić odande da nabacuje se Tomi, kao Toma bi bio bolje od Vučića i tako to i tome slično, pa i Velja Ilić se također nabacivo, bilo je tu devojaka za udaju na sve strane i naravno neko je morao da se seti da Srbima preti ova bosansko-hercegovačka tužba i da se na Kosmetu događa nešto što ne može da se spreči ukoliko se ne nastavi bliska saradnja, nije nego. Istovremeno, kažu da su Nikolić i premijer Vučić razgovarali i o predstojećim predsjedničkim izborima u Srbiji. Dakle, onako uzgred, kad su već tu, nije nego. To kao nije bila tema tog razgovora, nego su se eto dotakli i te priče, ajde kad već rešavamo ove pitanje, kad već, evo, reši smo ovu krizu u Bosni i Hercegovini, reši smo i ovo za Kosmet, ajde vidimo sad koji će od nas dvojica bude mislim, ni mali Perica više to tako ne zamišlja, ali eto, tako se nama predstavlja. Oni su okarakterisali svoju dosadašnju saradnju kao važnu, značajnu i uspešnu, ali ne za sebe kao takve, nego za Srbiju. Opet za Srbiju, pa gde je ta Srbija? Ja više stvarno ovde više ne mogu da se snalazim, morat ću da uzmem mapu i da potražim. Možda na ovoj planeti postoji još neka Srbija za koju se ova dvojica uspostavljaju ovu važnu, značajnu i uspešnu saradnju i dogovaraju se da blisko sarađuju u budućnosti. I onda nam se naravno svi ovi počnu da komentariš, ovi što su dojuče napadali Tomu, dakle, kad kažemo režimski, mislimo na Vučićevi mediji, jer eto, iz tog režimski je povremeno iskočio Nikolića, nikad kad su mediji u pitanju i nije baš bio nešto uskočan kad su mediji u pitanju. Dakle, svi oni koji su, eto, juče smo imali recimo preko cele naslovne strane da je Tomin prijatelj osuđen čak i za silovanja. E sad, to nije tačno, to sve da zaboravimo, pošto je najbolji Tomin prijatelj, nije taj što je osuđivan za silovanja, nego je to ovaj sa kim ima blisku saradnju. Dakle, narode, zaboravi sve što si čitao poslednjih nekoliko dana, sad idu novi tekstovi. Na njima i nove naslovne strane, na kojima naravno nema Tome, ima nekih malih sličica sa strane i to u čvrstom zagrljaju sa Vučićem i tako to je tome slično. Ali eto, sad kreće drugi talas izjava. Svi oni koji su do juče pljuvali po Tomislavu Nikoliću, sad, pa moram tako da kažem, sad to moraju sami i da poližu.
I tako Vulin kaže, to nije trgovina, nego potreba da se pojača stabilnost zbog situacije u Bosni i Hercegovini i na Kosovu. Pa bravo, Vuline, ti si sve shvatio. Pa ti si napamet naučio ovo predavanje što si juče bilo preko televizora, ali samo nisi naučio napamet nešto što bi morao da naučiš ukoliko stvarno misliš da se i ti nekom ušlihtaš, a kad kažem ušlihtaš i kad kažem nekom mislim na narod, moraš da naučiš da se ne kaže Kosovo, nego se kaže Kosmet, Kosovo i Metohija, kako god, jug Srbije, samo nemoj, brate, i ti Kosovo. Rekoh mu, brate, ne mogu da verujem šta bi se dešava. Dakle, u vreme kad su se Vučić i Nikolić razišli, situacija na Kosmetu je bila sjajna, idealna, a Bakir je zdušno podržavao interese Srba u Republici Srpskoj. Ali kako se ova dvojica posvađaše oko otimanja mesta predsjednika Srbije, sve se okrenulo na glavačke i tako su ova dvojica shvatili da kada oni nisu stabilni, čitav region klizi u nestabilnost, sve se isprevrće i tako to i tome slično. Pa su eto bili prinuđeni da se dogovore kako bi Vučić obezbedio podršku čitavog SNS glasačkog tela, a Nikolić zbrinuo prijatelje, porodicu i unučad, kako i sam pre neki dan izjavio da mu je sveta dužnost. Evo, sad ću to i da nađem, da imam to zabeleženo. Kaže ovako, dužan sam da sada ugrožene svoje prijatelje, a naročito svoju porodicu i odrasle unuke sačuvam od uništavanja života. Eto, to je predsjednik Srbije. Dakle, prvo Srbije, ne, nije prvo Srbije, prvo prijatelji. Pa onda nema. Jer to su prijatelji koji treba da obezbede ovo što će biti posle, a posle toga ide naročito svoja porodica i odrasli unuci. E, dobro, pa što se porodice tiče, koliko ja znam, sve ih je zbrinuo. Ovaj u Fudbalskom savezu, ovaj u Kragujevcu, predsjednik, načelnik opštine, šta je, gradonačelnik. Ali za unuke brine Toma, unuke treba pozapošljavati još dok nisu porasli. Na vreme, ko oni, Krko, Babići, tako se radi. E, onda nema, pa ako dođe Srbija, dođe, ako ne, pa ne može on sve, on je samo predsjednik, nema on te ingerencije. Tako oni to nama objašnjavaju, a male Perice su se već u čudu, ni oni više ne mogu da veruju. I tako se oni tobož dogovoriše da će o funkcijama razgovarati kasnije, kad Vučić ubedljivo pobedi u prvom krugu, onda će da sedne i onda će Toma baš da ima taj ucenjivački kapacitet da s njim razgovara. Pa mislim, jeste, ovaj Toma deluje malo ovako, onako, da ne kažem kako, ali baš toliko naivno nije. Što smo mogli da se iz ove njegove izjave uverimo da nije baš naivan, jer javno čovjek izađe i reče da mora da brine o prijateljima, porodici i unucima, a za Srbiju, ako mu ostane. E sad, živo me zanima da li neko može da poveruje ovo, da su se oni, da se Toma toliko žrtvovao za bezbednost u regionu, da nije ni razgovarao, da je odložio ove sve svoje insistiranje, odložio je za kasnije, kad Vučić ubedljivo pobedi i kad Vučić spusti onaj avion koji se nije ni podizao, jer kako i sam reče, nije bio funkcionalan taj avion. E pa kakav kandidat, takav i avion, šta drugo da kažem. Dakle, Toma je pristao na naknadni dogovor oko nečega što može da ugrozi pozicije njegovog prijatelja, porodice i da ne nabrajam dalje unuče po unuče. Naravno, da niko trezven kad smo kod unučića, znamo na što to sve možda asocira u Srbiji, ali čak ni ti koji konzumiraju te unučiće iza prvog kioska usred ovog blagostanja piju da zaborave što kažu. I kojim je predsjednik, i kojim je premijer, i kojim je za sve kriv. Dakle, čak i ti u ovo ne mogu da poveruju. Ono što se nameće kao pitanje je da li je moguće da je ovo bio namešten sukob radi nekog cilja, ili se Toma oteo kontroli onog koji u Srbiji i onako sve kontroliše, pa se onako opustio kad je Tomislav Nikolić u pitanju. Pre će biti da je ovo drugo, da je Toma precenio svoju ulogu u tome što se sad već može nazvati koalicijom Toma Vučić, jer odnosi koji se u ovim dogovorima uspostavili su u stvari koalicijski odnosi, ja ne vidim drugačije, onako kako se dogovarao sa Dačićem, tako se sad dogovorio i sa Tomom, nikakve tu razlike nema. Znate, ono, prvo
Dačić ne da on hoće, Dačić ne da on hoće, onda on pristane Dačiću da bude PPV, prvi potpredsednik vlade, a onda ga sačeka na prvoj krivini i ode Dačić na mesto ministra inostranih poslova sa onakvim znanjem engleskog jezika, a on postade Dačić. To su te visprini načini na kojima pregovara i uspostavlja te koalicijne odnose. Dakle, daće on nešto Tomi, jer se tako sad dogovarao i sa Tomom. Neće završiti kao penzioner kome Vučić skida penziju kad i koliko mu se prohte. To je ono čega se Toma bojao najviše na svetu, da ne završi onako kako su završili svi oni penzioneri koji su glasali i za njega, a i za ovog njegovog političkog, pa nije to, ne može, sin je lepa srpska reč da bi se koristila u toj svrhe, ima drugih reči, ima ono okot, recimo, pošto je on Vuk, Vučić, pa tu znamo šta bude okot, okotilo se to. E sad, da li je to ambasadorsko mesto što je istrgovao ili neko savjetničko? Može biti da mu bude savjetnik, pošto on zna gde se kači koji orden, pa da mu bude savjetnik kad bude premijer, pa predsjednik, pa prepusti novom premijeru da on radi prema svoje savesti, a on će da poštuje oče vrag. Dakle, sve ćemo to videti. Malo je verovatno da će nakon ovog da dobije Tomislav Nikolić baš premijersko mesto, a ako je ta opcija, onda nije ni čudo što ne smiju da kažu javno, jer enoga Dačić se nada, u Boga se nada da će onda bude taj. Mada, s obzirom na to kakav je Dačić trenutno kapacitet i kako se i njemu glasačko telo ustalasalo, videli smo slučaj Plamenka i kakav je taj slučaj izazvao bum, kao da se pola glasačkog tela Dačićevog diglo u protest, što znači da je i on tu malo manje kapacitetan kad je ucenjivanje u pitanju. Ponašanje Vučićevo u vreme SNS krize je bilo tako da je svaka druga opcija za Tomu bila put u penzionerske dane u Bajčetini. Šta reći? Evo, vidjet ćemo šta ima da kaže jedan od naših slušalaca koji se upravo javlja. Prvo se ispostavila, sad se ponovo uspostavlja, pa ćemo vidjeti. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Jasmina. Zovimo sada. Dobar dan. Jeste dobro? Pa kako da ne, evo sad sam se smirila kad sam vidjela da su rešeni ovi problemi, da ne razmišljamo više. I ja isto, gospodine. Prebrnuli smo jednu tešku priku. Meni zbog ovog Bosni i Hercegovini na Kosmetu, inače. Da, tako i ja isto. Zato vas i pitam malo onako ironično. Ja baš, htjela sam da kažem, baš mi je žao što je umro Ćurkin. Jeste, da. Jel da? I svi pravi ljudi, svi pošteni, kako ova ološ, ovi koji su bombardovali, koji su uvek tako čovek, pogotovo čovek... A još pomalo i naprasno, pa već se prave teorije zavere, da li je to baš bilo... Ono što se nekad govorilo, umro o prirodnom smrću uz prisustvo vlasti. Da. Ali baš nešto smo razmišljali da je to nešto stavljeno u hranu. Oni imaju svoje kuvare. Kako bi to moglo? Ja baš razmišljam od juče. Ma mnogi. Pa ste videli kako je od ovog iz Severne Koreje brat stradao, otrovano grtač. To još... Ja, to nisam to... Pa neka žena prišla i zagrnula ga nekim šalom. Mislim, nije, ne mora to sve kroz hranu. Da, nije mi to palo na pamet. Tačno, upravo ste... Htjela sam da svi prijatelji Srba i to malo što imamo, ovi zlikovci, opstaju, a svi i ovo malo što nas brani, eto, tako umru, nestanu. Čitala sam baš, pa Sputnik je objavio, pa kažu kako je Ćurkin 1994. godine bio zadužen za Balkan, za rešavanje Jugoslavije, da. Da. Pa išao da istražuje, radi objektivne istrage, bio i u Sarajevu. Povodom Markala, lažnih Markala, znate ono što je bilo kad bi mislili onu pijacu, pa je hteo, mesec dana je bio tamo da bi objektivan bio izveštaj koliko toliko da bi uticao. Baš me, mogu vam reći, baš me to pogodilo. Šta da vam kažem? Najstrašnije što sve mi to kao tumačimo da je on imao silnu simpatiju prema Srbima, što je verovatno i jeste, ali suština nije to da je on nešto radio, odrađivo neki posao za Srbe, nego insistirao na istini. Tako je.
ali pošto smo mi stalno u nekom kovitlacu laži i nama i malo znači, i kad je istina nama to znači kao da je pristrasnost, jer svi rade protiv nas. Niki da, kao da smo ga izlobirali, u stvari čovjek je bio, je. To je više govorilo o njemu nego naravno tako da je osjećao simpatiju, ali je... Tako, jer je nas normalno šikanirati i ponižavati i onda kada neko i kaže najlakš. Samo realno da, odmah, jer tu napravili predubeđenje kako su Srbi zločinci, ta propagandna mašinerija zlikovačka. Ma šta da vam kažem, ja sam baš slušam šta govorite i ja, znate, ja sam vam rekla kad ste se prvi put javila, možda ima jednu godinu, malo manje, kad ste počeli da radite. I dalje sam u to ubeđena. Ovo nešto, gospođe Jasmina, nije normalno. Ja ne mogu da verujem. Jer vidite, na primjer, ako ženu tučite, ako nekog maltretirate, ako možete jedan put, ali ne možete stalno lagati, stalno to kako je moguće, kad sam ja rekla? Pa da moguće, ovaj narod... jer su nas podelili, narod su podelili u navijačke tabore. I sad narod ne brine o svojoj sudbini, nego navija. Evo vidim na društvenim mrežama kako navijaju ovi, najagresivniji su ovi od Saše Jankovića, prosto se vidi da iza svake, pa tu je toliko para uloženo, mislim, ovo što prozivaju ovog Vuka Jeremića, ništa manje nije uloženo kod Saše Jankovića. Da. I šta treba normalnom čoveku koji ima prosječnu inteligenciju da bude jasno odakle im pare, šta se to događa? Sve je ista ološ, smeće isto. To je sve isti škart, zapadni škart. Ja što je neko govorio, uopšte ne treba... Samo je pitanje hoće li nam zatiranje ići sporije ili brže? Tako je, a ovi će verovatno brže, zato u želji da se dokažu, jer obično svačiji početak je da se dodvori onome koga je svom mentoru. E, pa onda oni... Htjela sam da vam kažem, ali zamislite vi koliko je narod, kako da vam kažem, pored toga što je prva bila ta obojena revolucija u Srbiji, sve to što se događalo, što smo mi uvek pokusni kunići za sve. I kako je moguće da ovaj narod, kako da vam kažem, kako je moguće da oni ne shvate, na primjer da ova budala, ovaj Vučić, ovaj grobar, taj Nikolić, taj luđak, ta sramota za Srbiju, jedan i drugi, ja nemam reči, uvek tako u ulici, svugde koristim za njih. Te budale, ti bolesnici, taj bolesni Vučić. Ali no dosta je pomenuti imena, nema potrebe baš toliko da ih analiziram. Da, ali gospodin, ne mogu da verujem da taj predsjednik, tako neči, koga su neki izabrali, predsjednik, neči i predsjednik vlade, jer kad je rekla ona Obradovićka, Saša Janković nije moj zaštitnik građana. Tako je, pa nije ni Vučić naš predsjednik vlade, ali tako. E, ako se po tome sve ravna, strana to... tela, i na jednoj i na drugoj strani. Tako je. A nikako da ih odbaci ovaj organizam, jer očigledno da Srbija nije organizam već duže vreme. Tako je, nije organizam. To je sve okupacija. Tako je. I sad gledajte vi, i sad pogledajte vi, ja čitam i gledam po internetu, tako čitam novine, ne gledam uopšte su televizije jako retko, i sad vidim i gledajte vi šta oni rade, i to je toliko uočljivo. Evo, ovih dana oni su napravili čitav igrokaz, oni dalje igraju u predstavi, u činovima, i ja sve očekujem da će se završni čin dogoditi, a njega nema. Odnosno, oni su se kao posvađali da bi napravili, ne znam da li ste pominjali, granice tamo prave od čvrstog materijala. Da, već su prave granice na Kosmetu. Tako, da. I sad 2, 3, 5 dana udarni kad je to počelo. Oni tako se mi time zamajavali, tamo je sve završeno. Tako je. I zamislite, pa ona bomba, vi ste pominjali u Beogradu, za to vreme je rušen zid, niko zid, marginalan. Pa onda kad su dali zlikovci, ta ovo... Da, njima nije trebalo, usred kampanje Vučiću nije trebalo da se prenose vesti o nekim čvrstim granicama koje se zidaju na jugu Srbije. Tako, sutra ću ja da se javim, ima Most televizija, da ispitam, ja sam prilično oštra ovdje. Pre je bilo na televiziji Most neke dve emisije gdje se gledalci mogu direktno uključiti, a sad, pošto su preuzeli ološ, ova nazadni, ovi napredni, kako da ih nazovem, u Novom Sadu, gradsku televiziju, pa su oni to sve pripremali polako, kao što polako izdaju, oni se polako pripremaju za okupaciju. Oni su nas okupirala, vlastita vlast. Ma naravno, ovaj narod je okupiran ovim naprednim i nastranim, pa sad ne znamo s kime nam je gore. Tako je. I sad gledajte, oni više nisu na televiziji Most kod Bajatovića, velikog
Ološa, nego su oni sada na gradskoj televiziji, pa gle čuda, pošto pratim, ima već jedno mjesec dana da se prikazuju direkt emisije gde može koliko toliko da se uključi kao kod vas u program, pa nekad isključe ako kažete, ali ja bar kažem, pa neka me isključi, bar da se čuje. E. I sad imate tu, tu te dve emisije koje su prešli i sad to drži ova napredna stranka i sad se tu ljudi uključuju i kažem, počelo to jedno mjesec dana i ja tako pokušam, ja se tu javim i tako, ali sad sam nešto htjela drugo pa sam zaboravila, skrenula, ali nema veze, nego htjela sam da vam kažem i zamislite vi sada, ja razmišljam, Bože dragi, da li je to normalan čovjek i zamislite vi sad koliko oni, šta oni rade, umjesto taj Vučić, taj nenormalni, da je on otišao i posle svega što je uradio, posle svih mahinacija i laži, da je on došao i da se polako izvlači iz te cele situacije, da se stavlja po strani i da se makne, kako da vam kažem. On ide pred krajnje priznanje, on ide u još veći brlog, njega živi pesak uvlači, vrag mu ne da mira. I on vam i dalje ide u izdaju i prodaju PKB-a, on ide i dalje u prodaju elektrodistribucije Srbije, daje Arapima PKB da bi mogao migrante tu da zapošljava, čitala sam, ba to je katastrofalno. A znate li još da sam ja pročitala baš na fondu odličan tekst i kaže Merkelova vlada Kosovom i migrantima u Srbiji, jako dobar tekst. A onda kaže Englezi, a ne znam da li ste čuli pre jedno par dana, Englezi su ušli u, to je zadnja instanca koja nije bila okupirana, to je penzioni fond Srbije. Znači, Englezi, govorim baš o Englezima, znači engleski predstavnik, jedan ološ je ušao da kontroliše penzioni fond Srbije. Inače je Votkinson u MUP-u, to znate koji je razorio vojsku, znate da su oni da drže televiziju, RTS, okupaciju. Ma sve je to jasno, nego da vidimo mi danas šta ćemo da radimo. To što smo mi okupirani, sad zar je bitno s koje strane smo više okupirani? Ne zna se tačno. Da. I sad sam htjela, i sad vi imate, recimo, ja razmišljam, ja neću izaći, nije bitno, mi nećemo izaći da glasamo, ali kako ćemo, kada sam slušala gospodina Branka Pavlovića, pa je on bio pa je pričao advokata, kako se treba polako osloboditi, ovo ne može polako, mi ništa ne dobijamo, samo se produžava agonija, oni i dalje pljačkaju, rasipaju, nude se zapadu i to je to. I oni se samo vrte, što je poznata priča, sistem ostane isti, doći će i ovo, ja ne znam kako, ovo je ili totalna propast, to uvek pričamo i ne mogu, kad sam vam prvi put rekla da, malo pre sam pomenula, da ljudi jednostavno, ja ne mogu, kako je moguće da neko vas toliko laže i te budale ti iz SNS-a, da, odnosno oni mnogi i ne veruju u to, nego oni su interesne koristi, imaju i onda njih to nije briga. Nije baš toliko interes koliko imamo ovih što se nadaju da će i oni dobiti nešto. Aha, oni su u iščekivanju, to je najizmjernivije. To jeste najsmješnije kad iz dva tabora ovi što očekuju počnu jedni na druge da onako, recimo SPS iz SNS. Dakle, to je smijuri, ali dobro. Hvala vam puno. Važi Jasmina, hvala i vama i doviđenja, prijatno. Doviđenja, hvala vam. Dakle, broj telefona 409-2284, pozivni za Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda2, pa evo izvolite, javite se, eto, upravo smo imali javljanje iz Novog Sada, pa bi moglo uskoro da usledi i iz drugih gradova, srpskih gradova, ne kaže se gradovi Srbije, nego srpski gradovi, ja što volim ovako kad, dobro. Dakle, evo, šta možemo na kraju, evo, ove priče s tužnim krajem, mada veseo kraj na ovo neslogu u naprednjacima nije ni mogao da se dogodi, sve tužnije od tužnijeg, ali eto, šta možemo da zaključimo, da je još jednom je Tomislav Nikolić u stvari ugasio na trenutak probuđene simpatije, a nije da nije bilo probuđenih simpatija, imao je šansu koju nije iskoristio, jer da bi iskoristio šansu treba puno da se radi, a Tomislav nam se malo opustio na mestu predsjednika. Mnogo je to bilo tamo turizma, mnogo je bilo ono idi mi, dođi mi, a nije baš da nije mogao da naudi koaliciji Vučić-Šešelj, jer danas u Srbiji je to najjača koalicija, ako ćemo onako iskreno, to je ta radikalska koalicija Šešelj-Vučić-Nikolić. Da li je u toj trojnoj koaliciji pukla tikva kad je ovo pucalo
ili je baš to baš bilo na relaciji Vučić-Nikolić, to ne bih rekla. Mislim da je tu ova trojna koalicija imala neke interne probleme, pa su ih evo sad i to su rešili. Dačić više nije igrač koji tu može nešto da poremeti. Njegovo članstvo i ovim izborima poprilično poljuljano, kako rekoh. Da su hteli da glasaju za Vučića, bili bi u SNS-u, ne bi se tako čvrsto držali za kazan SPS-a, u koji sve manje dotiče. Pa da vidimo šta ima na sve ovo da nam kaže naša slušateljka, mislim da je Borka na vezi. Halo? Halo, dobar dan, jeste, ovde Borka Milanko. E, dobar dan, gospođo Borka. Pozdravljamo i mi vas, jeste, odakle nam se javite, kažete? Iz Ženeve još. A, još uvek ste tamo, dobro. Htela sam da izrazim javno saučešće, pogotovo što sam sarađivala sa gospodinom Čurkinom od 90-ih, krajem 80-ih, 90-ih i veoma dobro i uspešno. Tada kao Srpsko kulturno društvo i posle kao Crveni krst Švajcarske, posle OSC, UHC. Evo i Vuk Jeremić kaže da su bili kućni prijatelji. Ja u tom smislu nisam bila kućni prijatelj. Jeremić je bio kućni prijatelj zato što je vrbovao za svoje prijatelje. Već mu bio prijatelj na kuću, što kaže. Da, pa vrbovao ga da on razume sve globalista. Da. Među kuluarima zna se ko šta i kako deluje. U tim međunarodnim organizacijama ono što je evidentno, on kao prvo što je strašno, to je mlad čovek, da. I još što je strašnije, biće veoma jasno upamćeno što mi nismo imali priliku u Srbiji da čujemo mnogobrojne njegove govore u Savetu bezbednosti, koji su oduvek bili veoma direktno upućeni za međunarodni mir u svetu. Ali imate grupe koje ne žele mir u svetu, a najgore što je, mi imamo ljude koji ne žele mir za Srbe. Ovo što se događa sada kao navodna svađa i tako dalje, ja to doživljavam kao agresija. Sinoć sam pogledala preko ovog kablovskog za rasejanje dnevnika, ali bio je isti kao i kod vas, neverovatna konstrukcija rečenice, i ovo sam povezala. Jasno je da Vučić želi da uradi ono što je Dadić uradio, državni udar, znači beli puč u Narodnoj skupštini, to je uradila gospođa SPS Cipelica. Napismeno mi je to čak potvrdila, imam dokaz sa pečatom Narodne skupštine Srbije gde ona potvrdila da dokument koji je prepravio Tadić u Briselu sa Estonovom i koji je stigao u Ujedinjene nacije gde je uveden Eulex, da nije bio onaj koji je izglasan u skupštini, da nije bio onaj koji je bio izglasan, nema transkript, ja sam tražila transkript. Znam šta je donešeno u Savet bezbednosti i Ujedinjene nacije u Njujorku na Generalnu skupštinu 2009. godine. To je bilo ono kad je trebalo da Rusi budu veći Srbi od Srba. Toga je bilo toliko mnogo i desto od 92. pa na ovamo. I sa tim je morao da se bori isto ovaj divni čovjek, da. I ima toliko dokumenata i živih svedoka i ljudi u svetu i mnogobrojnih koji su i dan danas svedoci tome i mogu jasno potvrditi, i za njih je također šamar, za svakog čoveka u svetu koji vidi da u njegovoj državi postoje ljudi koji vode kvislu politiku neokolonijalizma, korupcije, gde i dalje vladaju korporacije, pljačke, kada nam strani novinari prave novinarsko istraživanje gde utvrđuju 50 milijardi izneseno 10 godina evra, kad je evro bio moćan. Sve to ukazuje koliko je tužno
i ponižavajuće. Imati takve ljude, ona morbidna avionska reklama, kad vidim koliko ima problema sa avionskim transportom i tako dalje, igrati se tako nisko i prljavo emocijama sobstvenog naroda i mrziti toliko narod. Vučić, Aleksandar Vučić, javno izlazi i dokazuje koliko mrzi narod i Srbiju kad je dozvolio da sinoć u dnevniku tretiraju Kosovo kao neku državu u nacionalnom dnevniku. To što se oni peru, što on čuti na onaj genocid, što Insko radi, što on daje milione našim neprijateljima da nas što više genocidno unište ekonomski i moralno i onako najodvratnije teroristički na polako. Znači, uzimaju nam, što se kaže, svaki sekund, šest sekundi života. E to, kad shvate ljudi, ja sam stvarno imala tamo 2004. 6. osjećaj da narod može olovkom nešto da uradi. Ne. Izveštaj organizacije za posmatranje izbora su u posljednjih pet izbora jasno ukazali na krivična dela manipulisanja biračkim spiskovima, manipulisanja brojanja, zakone ne poštuju. Znači, 2000 i sad ne mogu se setiti, ali znam, imam taj dokument, on je napisan na engleskom i na srpskom. Ja koja sam zagovarala na Radio Fokusu, na Radio Snazi naroda i verovala da olovka nešto može uraditi, danas videvši ovo što se događa u medijima Srbije, videvši ovo ponašanje, mislim, ono je strašno. Ona je, ona rekla... Pa kod nas je vest u medijima Srbije, vest da je neki Hrvat prebio neku ženu. Teroristička pretnja predsjednika vlade Srbije, koji mobinguje javno u kampanji za ultimatumom, ili ćete doživeti teroristički pad iz aviona ili ćete mene izabrati. Da. Ne može se drugačije preformulisati značenje njegove izjave. Pa dobro, Borka, mi znamo na koju on ciljnu grupu atakuje sa tim svojim igrarijama. Ne, nema tu na koga atakuješ. Moj najveći neprijatelj, ja mu ne želim da mu ode avion u vazduh. Naravno. Ja ne želim nikoga da ubijem bez dokaza. Da, ali dobro. To on misli na... Čekajte, poruka... Poruka je mnogo strašnija. Nije u pitanju jedan avion, nego u pitanju cijela država koja leti u nebo, okupirana. Nema gde da sleti. Jer je ono o njoj brinuo prethodnih pet godina i ona još uvijek lebdi, ta država, negde iznad. Ni tamo, ni vamo. A da ne govorimo da su u ovih 15 godina uspeli da preprave birački spisak, gde nas je od 9 miliona birača odjednom spalo na 7 miliona. U posljednjih 6 godina... Gle čuda, isto kao i kod druga Mila. Tako je. Znači, svaki put po 150-200 hiljada birača nestane sa spiska. Borka, da vas pitam, Borka, to što pričate, uglavnom smo već pričali te priče, ali imate vi neku ideju šta dalje? Ideja je da ovde ne treba dugo čekati, jer dočekat ćemo samo ono pod zemljom. Znači, u vazduh više ne možemo. Gore visoko, dole duboko. Ali izgleda da ćemo otići jako duboko ako ćemo biti toliko trpeljivi i dozvoliti... Da, morat ćemo da tražimo način za vađenje. Ja sam posmatrala mnogobrojne izbore u mnogobrojnim ambijentima, kampanje. U najžešćim postratnim i u tokom rata su bile kampanje razne. Ja u životu nisam nigde mogla zamisliti da će se neko usuditi da takvu poruku pošalje svojim biračima. To je stvarno nešto neljudski, životinski, nema nikakvog pravila. S druge strane, šta mogu reći, ono što je sinoć rečeno i ta poruka i njegovo svađa sa ovim, to je poruka Srbije više nema, koja je morbidnija. Jer ono što on želi biti je isto kapitulacija, ali
kapitulacije pod imenom kao ono nacisti 48. Mm-hmm. Ako nas tretiraju, što je nemoguće prihvatiti. Mm-hmm. E, ja stvarno ne mogu da zamislim da ovaj narod će poželeti da uzme olovku posle svega ovoga. Mm-hmm. I da zaokruži kandidata koga i god. I da sedi kući i gleda pred televizijom rezultate. Šta je uradio? Dadić je sa 1.200.000 prepravio i Ujedinjenim nacijama volju mm-hmm. i parlamentaraca i naroda Srbije. Ovaj ne pita za volju, ovaj ima svoju volju. Ovaj će da prepravi volju svih potomaka srpskih gde god bili. Ne, on neće ni pitati zato što je on pametan. Nikoga on ovde nije pitao da li treba da bude pametan po Amerikama tamo. Tako da, pa mislim, možemo da se oprostimo od svoje volje. Čekajte, da li je taj isti čovjek prošle godine raspisao izbore za parlament? Uh-huh, jeste, da. I sad preti da će opet. Pa koliko meseci prošlo? 8 meseci, koliko? Da, ali nije zadovoljan. Bio je baš onako, morat ćemo to da ponovimo, pali smo prošli put. Pa 1.200.000, koliko je dobio? 1.400.000. Uh-huh. I sad, od tih 1.400.000, to je bukvalno jedna sedmina. Da, ali mi, ovaj cirkus, Borka... On sad hoće da potpiše ono što je mm-hmm. monstruozno. Problem je što nas ovaj cirkus... ovaj cirkus nas čeka i dogodine kad budu izbori za gradonačelnika Beograda. Pa opet se, već se najavljuje da će uz te izbore moguće da će ići parlamentarni, ako sad ne bude. Pa, tako da je ovde igranka bez prestanka, samo treba da još narod shvati da zbog čega se igraju te igre svako malo. Šta se sve dešava dok traje kampanja, dok skupština ne zaseda i tako to. Pa, beogradski pašaluk će crtati kao predsjednik države, jer je ovaj ikad dao neki ukaz u interesu srpskog naroda, nikad. Nikad, čak i potpisivao protiv. Potpisivao je i opet je raspalio maštu Srbima da je možda na njihovoj strani ovih dana i bilo je i toga čak. Pa Ustavni sud je 2014. u avgustu doneo odluku da je bilo neustavno Republička mm-hmm. izborna komisija. Ako ode to pitao? To se lako reši, da smeni se nekoliko okay. sudija i to se reši. Kad postoji samovolja, sve je rešeno. Da. Hvala vam, Borka, na javljanju. Hvala, izvinite, emotivnom, ali strašno je da vi prepoznate u strancima ljude koji mm-hmm. bolje štite srpski identitet i državnost i budućnost nego mm-hmm. sopstvenite. Samo zato što se ne drže nekog lobija, nego drže se istine. To i jeste način na koji treba da se štitimo, samo istinom. Nikakvi lobi, nikakve gluposti. Bukvalno, ne, mm-hmm. mislim, da ne budem vulgaran. Da. Hvala lepo. Hvala Borka. Da. Dakle, govorili smo, bila je to naša draga Borka iz Ženeve se javlja, a mi smo eto govorili o tome šta je to što Dačića drži blizu trojne koalicije, Šešelj, Nikolić, Vučić. A to je to što je on njima još uvek upotrebljiv. Onog trenutka kad procene da toga nema, uništit će ga lako i jednostavno, dok si rekao ko verče, ode Dačić u istoriju. Međutim, Dačić je jedan od retkih koji podržava ovu trojnu koaliciju, a njegova stranka još uvek ima članstvo. Za razliku od recimo Vulina ili Vuka Draškovića i ostalih tobože lidera nekakvih stranaka, nije nego. Međutim, to su ljudi koji umeju da daju izjave preko televizije, pa bolje ih je držati učutkane nego ih pustiti da se onako na dugom lancu ponašaju po Srbiji. Na drugoj strani, šta reći o Tomislavu Nikoliću, a što nije već rečeno, pa možda je bolje i pametnije da kažemo koji je broj telefona nego da pričamo o rečene stvari i teme i ideje. Dakle, 409-2284, pozivnica Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda2. Iskreno, evo, posle onog sinoć, ono što mogu da kažem, da je Tomislav Nikolić ono najbolje što je pokazalo šta vlast može da učini od čoveka. On je to stvarno na najbolji mogući način pokazao svih ovih godina. Mnogi sa koji sam razgovarala potvrdili su i moj utisak da to više nije isti čovek. Kad kažem mnogi, mislim na sve.
Od stiropora na ovamo postoje neprepoznatljiv. Do tada je imao svoje trenutke, ne možemo da kažemo da nije u parlamentu, na primjer, umeo je da odgovori kad treba i te kako, sklapao je rečenice, što nije čest slučaj u srpskom parlamentu, da neko ko počne rečenicu, ume tu rečenicu i da završi, zna gde da uzme vazduh, zna šta želi da kaže, kad se kaže i kako da to kaže. Dakle, nije to ni dan danas čest slučaj u parlamentu da neko ume da se izražava tako da pritom kaže ono što treba se kaže, kao što je kasnije isto taj govorio za Facebook i da ne mogu oni njegov prijatelj da nađu, da dobiju vezu telefonsku kad hoće na Facebooku da kažu ono što treba da se kaže, pa to je Facebook, nije to Narodna skupština Tomislave Nikoliću. Mi imamo još jednog slušalca na vezi. Halo? Halo, dobar. Dobar dan. Ovde je Bojan iz Petrovca na Mlavi. Dobar dan, Bojan, izvolite. Htio bih da kažem da je vaša emisija veoma dobra i imam jedan predlog dobar. Recite. Htio bih, na primjer, kad se ovi kandidati, svi kandiduju, na primjer, nekom 5-6 glavnim, da organizamo, na primjer, u vašu emisiju anketu za najgore kandidata. Na primjer... Tu će biti mrtva trka, bojim se. Na primjer, najgore da damo... on misli o vaših gledalaca, naprijed, šest bota najgori, pa pet najgori, tako da mi izaberemo u vašoj emisiji najgore kandidata. Najgore od najgorih. Dobra ideja, možemo to da uradimo. Jer tako ko se javlja, ali kad bude zvanično, na primjer, liste, i onda doberemo šest, sedam najglavnijih, kao, mani od titne što će da imaju pola posta. Da. I onda, na primjer, za jednog najgore od šest poena, pa najgori malo manje, gori pet. Da pa se četiri, lepo glasa, eto, to može u emisiji kanalitičari. Pa tri, pa dva, pa jedan, pa nula. Mislim, slušao sam stalno i znam da ste dobra emisija. Hvala, hvala. Recite nam kako se živi u Petrovcu na Mlavi. Pa tu... Jel vi osjećate ovaj boljitak? Pa nema ništa, sve gore, nego nas vadi malo što je pola Petrovca na Mlavi u nestranstvo. Aha, da, vi imate dosta... Tu su isto naprednjaci na vlasti. I opozicija je kao SPS i to je to, u suštini ne postoji. Naprednjaci i žuti su na vlasti. Da. A kao opozicija SPS, znači sve je gore. Ali inostranstvo svadi i zbog toga mi to tu smo na nekoj nuli. Jer puno inostranstva ima mnogo deviznih penzionera, ali to je ništa od ove vlasti, to je što je bilo odavno. Puno što su ljudi otišli. Da, to nema veze s ovima, da. Pa, ni ovima ni malo sem prihodi. Ljudi malo odlaze iz inostranstva, znači... Jedni vode druge, povlače druge i tako se prazne Srpska. Da, idu druge, treće, četvrte generacije. Evo moji rođaci, oni su 80% svi u inostranstvu. Strašno. Italija, Austrija, Švajcarska i šta, ove četvrte generacije više svi ne vraćaju, treće, četvrte. A deluje mi da vi pripadate mlađoj generaciji. Pa nisam baš mlad, imam 39 godina. Pa nije, dobro, to je već... To je mlada generacija, još uvek ste vi u mladu generaciju. Kako se mladi organizuje kod vas tamo? Jel se družite ili ono... Ima ovako, golim kladionice i to, i futbol, na primjer, kad je u letnjem periodu. Da. Nema tu mnogo, mi smo provincija, mada ima gori od nas. Pa nema, i ovi koji nisu provincija se sve manje druže, a sve više preko Facebooka. Da, ima, svi su uglavnom na mrežama, na primjer, i to. Da. Na to se to svelo. Hvala vam puno. Ja se nadam da ćete češće se javljati. Ležite to, pa možda bude, a mislim i onaj prije svaki slušat koji se javlja od tog perioda. Da, glas. Taj glas i onda da izaberemo najgore. Da izaberemo najgore kad već nema najbolji, da tražimo najgore. Dobra ideja. Ideja je dobra, da bi svaki imao nekog svog favorita za najgore. Da. Hvala vam lepo. Nema na čemu. Prijatno, pa se slušamo ponovo. Nadam se da ćete se opet javljati. Jako su dragocena ova javljanja koje nam dolaze od naših slušalaca iz najrazličitijih krajeva Srbije, a neću da kažem kraja. To su počeci Srbije, kakvi krajevi. Nema kraja. Srbija nema kraja. Evo i Sale kaže da nema kraja. I ne može nam niko ništa, jer ovaj narod je, što kaže, žilav narod. To nam je glavna osobina. Sve druge proizilaze iz te žilav narod. Evo šta nam rade, šta nam ovaj Toma radi ovih dana. Pa to samo žilav narod može da ovako izdrži od stiropora, pa na ovamo, kad već pomenuli smo taj stiropar. Dakle, rekao da je...
Toma imao svoje trenutke kad je ono dominirao povremeno, kako to klinci kažu, umeo je da dominira s nekom svojom replikom, odgovorom, provokacijom u srpskom parlamentu. A onda je diplomirao i potpuno nepotrebno dao povod narodu da ga izvrgava ruglu, jer narod ne prašta kad vidi kako se neko utrpava tamo gde mu nije mesto. To je nešto što ovaj narod stvarno ne prašta, jer srpski narod ume da poštuje svakog ko to poštovanje zasluži svojim postupcima, svojim sposobnostima, ali kad primeti da neko po svaku cenu želi da potvrdi sebe kao osobu vrednu poštovanja, e onda ovaj narod postaje surovo duhovit i izvrgne ga takvom ruglu da ga više ništa ne može oprati. To je ono zašto već postoji po onom Nušićevoj u srpskom narodu izraz ministarsko prase. Kad neko pokuša da bude ministarsko prase, bolje mu je da bude ministarsko prase kad već ne može da bude ministar, a neće da bude to što jeste. Dakle, to što on nije imao diplomu, ništa nije umanjivalo sliku o njemu kod naroda. Naprotiv, on je i delovao kao čovjek koji je sam sticao obrazovanje tako što se sam obrazovao i o pravu, i o zakonima, i o, u ostalom to je jedino što je radio, pa kako ne bi zapamtio po nešto iz te skupštine. Ali to njemu nije bilo dovoljno, on je hteo da bude pandan onima kojima teži, na koje se ugleda, pa da i on ima diplomu, i tu je prvi put onako počeo dobrano da pada u očima naroda. Nabavio je diplomu da mu neko ne bi rekao ti nisi školovan. Sećam se davno, jednom prilikom smo se mi smeli mojoj babi kad je za nekog mladića rekla školovan, a ipak kulturan. Kasnije sam shvatila da tu stvarno ima nešto u tome, jer bilo je dosta tih takozvanih školovanih koje isto ti školovani nazivaju običan narod, malo su zazirali od njih, jer su sebi davali neku drčnost zbog toga što su školovani. Sad vidimo u stvari ko je ovde, koga školovao i kad i zašto i za koga, tako da ipak je bolje ostati kulturan, naravno ne na ovaj način kao ova kultura o kojoj ću nešto kasnije da govorim, ali gre čuda, pre nego što je ušao u tu avanturu sa diplomom, njemu niko nije prebacivao to što da nije školovan. Nije bilo povoda, umeo je da kaže pravu stvar kad se izražavao iz duše, iz poslaničke klupe, a ne iz diplome sa mesta predsednika. Jer kad pričaš iz nečega što ti ne pripada, onda nije ni čudo što svašta ti izlazi iz usta. To je i tekako bacilo senku na lik i delo Tomislava Nikolića. Pa eto, prvi gaf mu je bio onaj kad je štrajkovao glađu i žeđu, mislim, taj izraz glađu i žeđu je već sve rekao, ali ajde, poverovao je narod i to. Ličilo je to na nestrpljenje da se dokopa vlasti, pa je uzeo onaj stiropor i štrajkovao glađu i žeđu. Ono, ostariću, neću znati kako je to kad mi je žena prva dama, a čitavog života smo tome stremili, to je na to ličilo, ali eto, onda mu brže bolje pozli i brže bolje ga smeste u privatnu bolnicu. Ko je nakon toga verovao Tomislavu Nikoliću da je gladan i žedan? Niko. Pa tim činom Tomislav Nikolić je odustao od ideje da deli sudbinu ovog naroda, mada je u početku to na to ličilo. A pre svega ono koji štrajkuje danima ispred neke od institucija nikad ne dospiju do privatne bolnice. Ma ni do ove bolnice, ni do doma zdravlja, kamoli do privatne zdravlje. Nego ih na kraju familija pokupi i odnese. Sećam se, jedan je bio ispred parlamenta, imao je čak i krevet. Pa su ga odneli da ne presvisne tu, jer niko više nije obraćao pažnju na njega, čak ni oni prolaznici. Dalje znamo šta je bilo i šta je sve ovaj diplomirani predsednik sebi dozvolio. Ono što je neoprostivo je svakako činjenica da je ostao nem i slep na vapaje naroda. I tako nem i slep je mirno podnosio i odobravao sve ono što je predsednik srpske vlade radio srpskom narodu. A isto taj narod već dobrano digao ruke od tog predsednika srpske vlade i upirao pogled u Tomu kao predsednika države koji ima tu moć da ne potpiše po neku uredbu, po neki zakon, po neku kapitulaciju NATO pakt. I sećamo se tih dana kako smo ga preklinjali, molili, objavljivali peticije, ne potpisuj Tomu, ne potpisuj, ali eto, on potpisa, jer
ipak je prva dama morala da opstane još neko vreme. I zbog toga se toliko izrugivalo sa deljenjem ordenja. Nije tačno da je Nikolić podelio više ordenja nego njegovi prethodnici. Naprotiv, gotovo svi su podelili više od njega. Ali problem je u tome što Nikolić ništa drugo nije ni radio. Nikad nije intervenisao kad je to narod od njega očekivao, kako rekoh. A umeđu vremenu su njegovi prijatelji, porodica i svi njemu bliski i tekako profitirali. Eto, kako i sam priznade, došlo je to i do unuka, i do unučadi. Dakle, nije to više bio isti čovek, a nije ni danas, tim pre što smo danas svedoci svega što je taj čovek spreman da uradi da bi istrgovao sebi i svojima bolji život. E, to je bio taj, ono što sam danas planirala da kažem o ovom prvom delu srpske tragedije, nije vuče mi da kažem tragikomiku, ali nije, nema ovde puno komike, ali... ići ćemo sad na jednu kraću muzičku pauzu, a onda se vraćamo i da pogledamo drugu stranu medalje, jer naša medalja ima puno strana, a sve crnje od crnje. Čujemo se uskoro, ostanite uz emisiju Bukvalno. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2, broj telefona 011 409-2284. Dobrodošli nazad u emisiju Bukvalno. Sa vama smo i dalje, a tako će biti, Boga mi, dokle god bude potrebe za nama, a sve je veća potreba za nama, jer kako vidimo, stanje na medijskom nebu nije ni malo ružičasto, ni ružičasto, ni plavičasto, ni beličasto, više je crničasto. Sve je crno oko nas, a evo, javljamo se iz studija Radija Snaga Naroda, radija koji sluša vas, ovako malo kao svetla tačka, pa se nadamo da će ta svetla tačka da polako razbija ovo crnilo na medijskom nebu. Dakle, uslove za to imamo da bismo slušali vas, to su broj telefona 011-409-2284, Skype adresa snaga.naroda2, SMS možete slati i na mobilni telefon broj 061-633-7236, a tu je i Facebook grupa Kanalitičari, dakle Kanalitičari pa ćirilično i naći ćete. Tu možete također da ostavljate svoje komentare, pitanja, odgovore, pre svega, kako rekoh, odgovore, jer to je ono što nam treba, pitanja imamo, ne znamo ni mi šta ćemo više s tolikim pitanjima. A došli smo u našoj ovoj sveobuhvatnoj upitanosti, došli smo do toga, do pitanja šta reći o drugom trgovcu koji tvrdi da nije u kampanji, ali kao predsednik srpske vlade, baš sad udario na renoviranje škola i bolnica gde gle čuda i slikanje sa dečicom i privedenim narodom, ništa, nema tu ništa da se kaže. Sve je tu rečeno, nije ni prvi ni poslednji koji će nam tako doći na vlast. I sad, videli smo kako je prošao onaj koji je išao u štale i mazio goveda, pa... Eto, sad se ovaj naučio pameti i odlučio da se vraća školama i bolnicama. Ima i jedna šala koja kruži društvenim mrežama o tome da je, ne znam da li je šala ili zbilja, onaj koji je to objavio, tvrdi da je to dojava iz neke bolnice, da oni imaju jednu prostoriju koju stalno slikaju kad je kampanja, kao renovira se bolnica, pa kad kampanja prođe, ta prostorija se zatvori i čeka bolja vremena. Ali niko nije do sad skupljao poene na podgrevanje panike i straha. To je ono što ovako malo uliva ozbiljnost u celu ovu priču. Dakle, danas i ovde se poeni za neku kampanju skupljaju tako što se preti ovom narodu nekakvim turbulencijama i nekakvom nestabilnošću. Kao da smo do juče bili neturbulentni i stabilni, pa sad eto, događa se to što se događa. I to nakon svoje petogodišnje vladavine. Pa šta si radio svih ovih godina, pitamo mi tebe, mada znamo da nećeš da nam odgovoriš,
ne zato što odgovor nemaš, nego zato što te baš briga da odgovaraš na nečiju upitanost. Ako je, dakle, šta si radio svih ovih godina ako je rezultat usplašen, ne kaže se uspaničen i preplašen narod, nestabilnost u regionu koju samo ti možda rešiš, a nisi je nikad ni rešavao, jer ti je baš ta nestabilnost potrebna da bi njome plašio ovaj narod i da bi mogao da mu poručiš, ako ja ne pobedim, pada avion, a svi smo u avionu, a nema pilota u avionu bez mene kao takvog. Ono što je najgore u ovoj situaciji u kojoj smo se pristankom na nelegalne izbore i sami našli je činjenica da ni na drugoj strani, daleko od toga da je nešto bolje, imat ćemo na ovim izborima kandidate, sve od zla oci, od gore majke, što kaže ovaj narod. A da li su to ti očevi majke Angela Merkel ili Soros, London, CIA, koja je razlika, nikakva, svi duvaju istu tikvu, a nama za to vreme na sve strane pucaju tikve, a evo sa jedne strane imamo jedno uključenje, halo. Dobar dan. Dobar dan, Stojane. Ja bi ovom građanskom ratu, za građanski rat nije kriv ni jedan narod. Koji građanski rat? Ovo to smo imali, mi smo imali građanski rat na teritoriji Jugoslavije koji je napravio zapad, to znamo. I nije kriv ni jedan narod. Ja odgovaram za autizmu, to Izetbegović, ovaj, znači, nijedan građanski rat ne može se kontrolirati i nijedan narod ne može da odgovara. Ne bi kriv onaj koga silom ugurao, to je zapad. Ma meni je to malo čudno, u tim građanskim ratovima najviše seljaka strada. To mi malo čudno. Zašto se to tako zove? Da, nijedan narod nije kriv. Građani ga naprave, a seljaci ginu posle. Pa jeste, nijedan narod nije kriv. Mi znamo da onaj John Schindler je napisao knjigu o tom građanskom ratu Američke obavještaja. I on je rekao da su gurali u Bosnu i Hercegovinu 4.500 Al-Kaide. I oni su bilo mobilisali muslimane da ratuju protiv nas Srba. Da, ali nije potrebno bilo da čitamo knjige da bismo to znali. Mi to znamo, Stojane. Pa znamo, ali ima... Ali volimo kad to neko kaže u knjizi. Da, a mi volimo dokazi. Dokazi, najbolje da se prizna ko je kriv za rat. A ne, a dokazi su svedočenja, da. A ja ne znam ko će da odgovara za onih 270 vojnika ubijani u Dobrovoljačkoj. Kad su izlazili kod Kukanjca. Pa niko, a oni 150 vojnika u Tuzli što su zapaljeni. Ko će za to da odgovara? Ja mislim da bi trebao Izetbegović koji je služio zapadu i Tuđman. Oni su krivi. Ja se nadam da njih dvojica uveliko odgovaraju tamo gde treba da odgovaraju. Znate šta se desilo? Mi znamo da je Milošević išao u Hag. A Tuđman i Alija Izetbegović, ja kao služba znam šta se desilo. Oni su samo proglašeni mrtvi, a nisu bili mrtvi. Nek su otišli, tako se dogovorili sa Zapadom. Tuđman je pod ovim imenom radio u Sloveniji u Đuspesi. Stojane, nemojte Tonca da mi zbunjujete, evo ga šokira. Pa nije to zbunjuje, ja sam služba, mi odgovaramo za sve stanje na teritoriju. A koja ste vi? Vi ste onaj KOS? KOS, kontra obavještajna služba vojske. Pa šta ste vi radili kad je bilo taj građanski rat, vi iz KOS-a? Jeste vi to pokušavali da sprečite? Ja sam bio tajni agent. Ne mogu odgovarati ko ostali. Ostali su krivi što su to dozvolili. Da vode narod, oni što su napravili rat. Pa znam, ali čemu će nama te službe ako oni ništa nisu krivi, ništa nisu sprečili? Pa jesu krivi. Ja kažem, jesu krivi. Krive su službe što su to dozvolili da se desi. Rat se trebao da se priječi po nama, a ne da se vodi rat između istog naroda. Mi smo isti narod, sam različiti vjera. Ko je isti narod? Pa isti smo mi narod, još šta su Hrvati? Hrvata 80% postalo Srba, svršteni Srba. Pa dobro, ali nisu ostali Srbi, znači... A muslimani su nastali za vrijeme Turaka, isto u tom naselju... Sve je to postalo od nas, ali se izrodilo, Boga mi. Pa jeste. Ne bi ja to stavljala pod zajednički imenitelj. I tako ovi što kažu za ovoga Trifunovića da je kriv. Pa nije kriv, ko će voditi rat protiv vlastnog naroda? Jedino ono je paravojska. To je došla iz inostranstva protiv njih. Kako nije kriv, Stojane, kako nije kriv? Ko je onda kriv? Ja ne bih htio nikad ubiti svog komšiju, to sam lud čovjek, može, ne bih da dozvoli, trebalo se to spriječiti. Ajde, Stojane, ajde da se ne bavimo prošlošću, da vidimo, je li ima nešto iz tih službi, neki podatak za sadašnjost? Ja se slažem sa Borkom i ovom gospođom iz Novog Sada,
ja imam i još jedan dokaz na Dukaču, što rekla Borka, da beogradski pašaluk. Nije beogradski pašaluk, njima je cilj nestanak Srbije. Ja imam prijatelja iz Kina. I to znamo, i to znamo. Pa ne znate ovo, donio kartu NATO pakta, Srbija kači ne izgleda. Podijelita je, kao što je to podijelio ovaj, na ove regije, ovaj Dinkić, na kraju nestanak Srbije, pripadaće svaka ta regija susjednim državama. Dobro, pa to na tome se već radi, to nije ništa što nam trebaju tajne službe da bi nam rekle, to vidimo sami. Šta vi radite ovih dana, vi iz tajnih službi, to mene zanima. Ja sad radim, Mali? Što treba radim, što treba, tako da se slažem za ovo sve što su ove dve gospođe rekli iz Novog Sada i Borka, Da. One su sve tačno rekle, mi imamo one koji nagrađuju okupatore našim fabrikama, to je, to je naše, taj je to, nego izdaja, znači treba izdući novi ljudi. I... Dobro, Stojan, evo ja vam dajem jedan zadatak da vi kao pripadnik tajne službe konačno nama saopštite ovih dana neku tajnu koju mi ne znamo. Ovo sve znamo. Pa znate vi, sve se preko mene zna, ali ne mogu da kažem, jer služba, da bi rekao istinu, služba ne bi mogla da radi više. A onda to više ne bi bila tajna služba? Pa nećemo mi nikome da prenosimo dalje. Služba, razumete, ja sam tehnički sistem. Znači, ja sam orijentir za to sve što je Tesla stvorio, čestitno oruđe. Upravljanje vremenom, to su ovi uragani, zemljotresi. Na taj način mi pariramo okupatoru. Pa vidite u svijetu što se dešava. Pa dobro, Stojane, to bi bila zanimljiva tema, ali za petak recimo, tad bismo mogli o tome da pričamo. U kanalitički. Mi nismo toliko slabi što kažu ovi... Ma ko slab? Nismo mi slabi, samo smo smušeni. Mi smo jaki dosta. Jači smo od sudbine, što kaže onaj. Jedino smo slabi zato što imamo najviše špijuna koji nas vode. Pa nas vode u provaliju bez povratka. Evo kaže, gospodin Slavko Pavlović kaže, Stojan zna. Eto, skreće mi pažnju da vi znate, ali nećete da nam kažete, to je malo problem. Pa, znate, ja pričam koliko se sme da priča, više. Pa to što smete vi da pričate, to mi već znamo, nama treba nešto što ne sme da se priča. A što je dragoceno ovom narodu, pa eto da sačekam. Ja sam rekao, imamo nasilje, ovo je sistem koji je napravit građanskom ratu. U građanskom ratu, on služi samo zapadu, onaj koji taj sistem uguro. Znači mi moramo uvijek društveno uređenje. Moramo da izguramo sistem. Da zemljama Briksa, kako kažu, istok. Pa, istoku je sunce, tu je život, a na zapadu je kiša. Na zapadu zalaz, a nama zašlo. Znači, ići životu, a ne da idemo u okupaciju, da izvršavamo zadatke okupatora. To jedino mogu špijuni da rade, kao to i u Srbiji ima previše. Da. Hvala vam, Stojane. Mi ništa ne priznajemo što su oni napravili za ovih 26 godina. Tako ništa, da, to ne sme narod nikada da prizna, nego mora nekako da vrati. Nijedan ustav nije poštovan, to ne može zvati, nijedni se ne mogu zvati vlast. Da. Toliko danas. Svi su ga kršili, vala, ko da im je dedovina. Nisu poštovan, ni Jugoslavije, ni Republičke, pa što se tiče Srbije, sad ću da kažem, ja Srbiju ne priznajem u ovim granicama. Južna Srbija je Makedonija i Baranja je Srbija. Veli Manastir, to je... Naravno, uvijek bili bit će, tako je Stojane. Tako da, to jedino su unutrašnji neprijatelji mogli da prihvate. Nego, pre nego što pređemo na Makedoniju, da vidimo šta ćemo s Kosmetom, to je problem. Pa Kosmet, pa vidite šta su napravili. Znate, granica gore na Kosmetu. Tamo je ovaj dio... prema Srbije... Evo, to se sad diglo betonsko, kaže, nema. Hitler, ovo je držao Hitler, a ona druga, drugi dio, Mussolini. I ovo je nastavak unog rata, velika Italija. Ovo, Stojane, odo smo mi daleko do Mussolini, ovo je nastavak unog rata, i revanšita. Mazda neki nastavci, hoće li nekad da krenemo iz početka, kakvi više nastavci? Pa, kako nije revanšizam, izgubili su Nemci dva rata, Nemci i Vatikan. Ali ovaj Ustav...
Ustav Evropske unije donesen kod ovoga pape osmog Vičentija. Sve je to nebitno, Stojane, za ovo u čemu smo mi danas. Jeste. Kažite vi nama kao tajna služba šta su ova dvojica dogovorili juče. To mene zanima. Pa meni to nije bitno. Borka je rekla ko su oni, šta su. Pa i to što kažete, što bi se mi time opterećivali. Hvala vam puno, Stojane. Hvala vam puno, javite se ponovo. Poželjno je u petak da se javite, jer u petak ćemo imati onako baš o elana da pričamo o tome do kojih saznanja su došle tajne službe, a ovo što mi ovako javno možemo da dođemo pa da sami izvodimo zaključke bez pomoći tajnih služaba. Evo, rekli smo da pomenuli smo Soroš, London, CIA, MIU nismo pomenuli, nego CIA, to je slično, nije isto. Imamo još jedno uključenje, halo? Dobar dan, Slavica, da gospođa Slavica. Dobar dan, gospođa Slavica, izvolite. Pa ništa, evo, slušala sam iz Stojana. Treći put kad se javi, neka da nam kaže od političara, čija je majka bila pevačka i francuska soborica. Pošto on to jednom izjavio, a ja sam zaborala. Šta je bila? Francuska soborica ili francuska pevačka. A, to ne znam, morat ćemo da... Pa u petak ćemo mi to sve da razrešimo. Da, on to zna, jednom je rekao, pa neka ponovi. Dobro. Nego, mnogo mi žao ambasadora Vitali Turkina, pa saučešće njegove porodici i svi Rusima. I samo da ne bi me... Juče sam, možda nekom je bila nejasna, da ne bi me površno razumeli, pošto je... Napoleon bio osvajač, ali teo Ruse da osvaji. Nego ja sam rekao u kontekstu što on rekao da je vojsko Karađorđe bolji vojsko koji je bio od njega. Zbog toga sam ja rekao. Ma dobro, to je lako, nego da vidimo sa mi sa Voždom Vučićem šta ćemo, kakav Karađorđe, da je to bio. Narod treba, mi smo narod, treba da vidimo... Jer on ima i vojsku i policiju, može da nas nema za sekundu. Pa ja mislim da nas već nema, samo što nam nisu rekli, pa ne znamo. A skrenula bi pažnju narodu. Oni koji su imućni, ako rade protiv naroda koji su osiromašeni, da neke ništa manje da budu jednog dana veliki grešnici. I prozeti kroz neka vode računa. Evo, ja imam danas nameru, pošto su me ovih dana zvali da čuvam kutije. I jako znaju da ja ne vidim i da sam, ja sam im rekao, ja nikakve veze nemam. Ni sa jednom strankom. Da me to ne interese i u ostalom ja sam anarhista. Da. I prekinuo sam, ali ću da zovem jednog iz napredne stranke, pošto... Stano je negde pri kraju, pa taj gospodin nije u stanu da zameni prekidač za paljenje stepenica svetla, pa nam troši veliku struju koja svetli konstantno, danju noć. Pa ću lepo da ga pozovem, da mu kažem, kupi prekidač, dođi za meni. Dobro, Slavice, pa tako probleme treba rešavati lokalno, da. Ma da, pa... Jedan po jedan, pa ćemo doći do vrha, valjda nekako. Prvo da vidimo to sa prekidači. Ne, mi narod odlučujemo i urađujemo. Da, i mora prekidači da budu u našim rukama, mi da prekidamo. Da. Znači. Ne, ja neću, ja nemam ni glava poludala da ja razim protiv moja zemlje i mog naroda. Znači. Meni je jako žao. Ja konstantno razmišljam o Srbima na Kosovu. Pa i... Još kad sam tula da konstantno im ulaze, legitimišu zvetske oružje, a premijer kaže, dostojanstveni budite. Pa šta, dostojanstveni da sedu tamo da ih pobije. Ja da sam tamo, ja bih pravo za Srbiju u Beogradu. Udržao, što kada si ima, udržao u Beogradu. Pa neka premijer ide tamo dostojanstveno, neka ih sad tako. Hvala, Slavice. Hvala vama, prijatno. Prijatno. Evo imamo poruku, Marija Luković kaže, pomaže Bog, možete li mi reći gde se može videti ta slika Danijele Sremac i Vučića ili koga već, evo jutros je bila na 2 metra i, na 2M.
i odem na vesti da vidim komentare, svi je podržavaju, pa makar zbog lepote, bože. Sećam se da su žene svojevremeno glasale za Tadića da bi imali lepog predsednika. Vaš komentar? Moj komentar, pa nije neka lepotica, baš toliko. Photoshop radi na onim, ali kao, dobro, ne, mislim, nebitno, nije moje da govorim ko je kakva lepotica. A što se tiče ovog snimka, pa kruži društvenu mrežu, a ja ću baš da pokušam da nađem, pa ću vam poslati preko Facebooka da vidite kako se to radi. I činjenica da je Danijela Sremac odlači odlači nekome glasove, pa dobro, neka odlače, neka navlače, neka rade što hoće. Dobro, kaže Stanoje Đorđević, da vidimo na Skype-u. Sazna smo i to da je glavni adut Saša Jankovića izvesni Aleksandar Odžić, vođa Vojvođanske partije koja se svesrdno zalaže za otcepljenje Vojvodine od Srbije. Sada nam je jasan cilj ustavljenih razbijanje Srbije, jer u nešto drugo me više niko ne može ubediti. Ej, ovi ustavljeni, ovi raštavljeni, svi imaju isti cilj, to i jeste najveći problem ovog naroda. I treba mu se nekako pomoći, treba mu nekako pomoći da to shvate. Aman bre, imaju par ovih uopšte osjećaja da i drugi žele da se jave i kažu nešto ili im Vučić popio mozak pa ga imitiraju u palavljenju. To kaže Stanoj Đorđević, ne znam na koga misli, nadam se da ne vređa naše slušalce jer to ne praštamo. Stanoje, javi se ti pa da vidimo kad si baš toliko ovaj revnosan da kritikuješ. Dobro, to je to. Slavko Pavlović je rekao da Stanoje zna, to smo pročitali. Idemo da vidimo šta će. A da, Sašu Janković je pomenuo Stanoje i Stanoje, zbog toga smo mu eto oprostili ovaj drugi komentar koji se zatrčao pa pročita kad ne čitam unapred. Inače ne bih. Dakle, Saša Janković, to je ono kad smo rekli od glavca i od gore majke, ja ne znam stvarno ovo kako drugačije da nazovem, takozvani kulturnjaci, to je tako, podržali su čoveka koji, koji ne želi da svoje novo uhlebljenje traži preko biroa za nezapošljavanje, kao što smo već ranije konstatovali u jednoj emisiji Marko i ja, a mogao je da ode u Slovačku recimo, kao ovi silni što ih ova služba vodi kao zapošljene Srbe. Zamislite, biro za nezapošljavanje šalje narod da onako da budu da budu žrtve mobinga, šalje ih u Slovačku, a onda ih ovde vode kao zapošljene Srbe, pa se hvale statistikom, što reče statistika naša dika, što poželi to naslika. Dakle, kulturnjaci, nije kulturno kad vas neki politikant poređa kao apotekarske flašice na rafu. I tako su oni izgledali na onoj bini i sad oni njega nešto kao kulturno podržavaju. Ispisali ste se vi iz onog što su u ovoj zemlji oduvek nazivalo kulturom i upisali ste se u skupljače mrva za koje se nadate da će da padaju sa stola ovog politikanta, a znamo kome ste sve mrve skupljali i da to po najmanje možda se nazove mrvama, ali je hajde da ih takva nam je. Takva nam je to asocijacija. Politikanstvo, to je bilo ono što je i do sad radio Saša Janković, a što su plaćali Srbi koje vi kulturni prezirete. Kad kažem kulturni, naravno mislim pod znacima navoda, jer ti Srbi nemaju novca za vaše kulturne projekte ili šta već čime se vi to bavite na tom vašem putu u evropsku budućnost. Evo su i vođu pronašli, zaštitnika građajnera, koje kakvih seksualnih alternativa i pozitivno diskriminisanih manjinskih grupa. Jedva ga izgovorih, kako to su oni sebi te nazive zakomplikovali. A gde smo tu mi, pitaju se Srbi, vi ste tu da plaćate i da ćutite, odgovaraju nam ovi kulturni. Šta na sve ovo što se ovih dana radi da kaže neko ko je sačuvao dve čiste, ja stvarno ne znam. Državu su nam oteli, vreme je da povratimo. Ah, kako da pristojan čovjek ne povrati kad vidi ove kulturne kako histerišu u pozadini Saše Jankovića. Ali da vidimo kako nam se to dogodio, Sašenka, šta nam ga je poturilo u pogledu tom. Pa ni manje ni više nego nevladina organizacija Građanski stav. Građanski stav, to je ono kad građani imaju stav
pa im je stavljeno i svi su stavljeni da sede u pozadini, da ne kažem podguzini ovog kandidata. Imamo jedno javljanje preko Skype-a, gospodin Saša Vurdelja nas poziva. Halo, da li se čujemo? Dobar dan, još mene da se čujemo. Čujemo se, dobar dan, izvolite. Htio sam da prokomentarišem u vezi ovo, da ne bi ljude zbunjivalo, ova Danijela Sremac što se kandidovao za predsjednika ili nije, nemam pojma, da. Ali vidim da ima plan. Uh-huh. Ja tu osobu znam, dobro, znam sve o njoj, jel? Uh-huh. Ona radi u Washingtonu sa Kesićem, onim, u nekoj kancelariji tamo za Dodika, što malo lobiraju, tako i to, rješavaju tehnologiju i to. Znala ona da izađe ponekad na televiziju kada je neko plati i tako, znaš. Uh-huh. Kao osoba, da ona živi veoma siromašno gore na periferiji Washingtona. Uh-huh. To je Maryland gore. Da. To se siromašno živi tako sa majkom i tako. Uh-huh. Nije da ne bi. Ali, ta žena, mislim, djevojka, nije još udana, jel? Uh-huh. To je nešto najgore što bi se moglo iz dijaspore izvesti pred srpski narod u Srbiji. Samo da je to, mogu da kažem. Pa da. Ona inače peva, šta ja znam, lobira, ona priča, neke priče kako ona lobira. Ne može da shvate naroda, nije u srpskoj naravi da lobiraju. Mi se borimo istinom. Pa jeste malo dugotrajnije taj proces, ali kad tad moramo da se... Pa kako lobiranje sa svira, ona radi u kancelariji gore u Washingtonu, plaća, mislim, Republika Srpska, da to Dodik plaća, da to čak Srbija i ne plaća. Uh-huh. Kesić onaj što je, znate njega, on na tome, a ona mu kao nešto malo pomaže. Pa biti ljudi koji su njoj, ovi ljudi što imaju problem iz krajine sa ratnim zločinama, pa hoće da isporuče, pa ono, pa se, znaš, obrate gore. Ona, pa ne možemo mi to mora da se plati, pa znate, ja mogu samo pamet. Ma ne treba nama pamet. Da. U stvari, ne treba ljudima pamet, treba ljudima konkretno pametni pomoć. Su ljudi, ali treba im konkretno, da. Da, a pre svega ona nema mnogo pameti. Nema ona mnogo pameti. Ma videla sam kad je postala na televiziji, prvi adut je bio da je ona lepa. Mislim, ne može sama o sebi da se kandiduješ za predsjednika zato što... Da? Ona snima klipove, ove CD-ove, ona jako lepo pjeva i svira. Dobro šla ona klavir. Pa dobro, ali onda u Zvezde Granda, a ne na mesto predsjednika. Upravo, to sam ja te uveći uzeti s tim reći. A ona ne upada za gore Sašu Popovića, može Mitrović gore ima na Zvezde. Da, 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 pa to. Da. E, tu je jako dobro i tu bi mogla jako da predstavlja. Promašila je konkurs. Ona se hvali s tim kako ona potomak onoga Sremca. Jeli, pa to nije loše, mislim, ako jeste, nekako, svaka čast. Ali za politiku nije. Mislim, jednostavno nema ona mozga za politiku. Ma, naravno, to je... Pogledajte njegove slike, kad se god slika sa nekim, uvijek minjaka gore više, bar četiri prsta. Mislim, lijepo je to, znaš, ali to... Ali nije ni srpski, brate. A nije ni srpski, da, upravo to, mislim. Da. Ona, u Klivenu ona je živjela, ja znam neke ljude koji su tu, jednom znam koji čak i studirao sa njom. Uh-huh. Ona nema ona puno mozga, to je definitivno ne bi htio nazivati ružnim rječima, ona je na deo našeg srpskog naroda, to stoji, ali nju Vučić, pa ima tri slike čak sve što se slikao sa... Ma da, to je ono da se malo pokupi ovo što otpadne od SNS-ovih glasača. Pa ima tu dijaspore, recimo ja glasam svake godine, imam pravo glas, imam bližnu kartu i rođen sam u Srbiji. I prvo toga imam, pa odem glasam ako stignem, znaš. Da. Nisam, pa zadnjih godina nemaš ti za koga da glasam spraviti. To jest. Tako, htio bi čisto ljudima, kažem, koji se oduševljavaju s njom, a vidim da se počeo oduševljavati, da ona nije predstav dijaspora i da ona nema veze sa dijasporom. Mm-hmm. Ona živi u dijaspori, ali ona Vučić je igrač. Reci mi, koliko je vama daleko izborno mesto? Izborno mesto? Uh-huh. Pa može da se zapakuje u kufertu pa se pošle u korupu. Da li dijaspora radi nešto na ovom elektronskom glasanju, što u stvari ovde već mnogi traže? Radi se na tom,
Srbija da se u, ovaj, angaže u to, razumeš? Treba, treba to zakonski da se ozvaniči, ovaj, Aleksandar je na to. Da, i nije loše ovaj, da, da se... Da, nešto, nešto nam šušti, e, sad se čujemo, da? Da, i ta, tako da ti kažem, ja nisam, nisam teo mnogo da komentarišem, teo sam samo da... Dobro, hvala vam, u svakom slučaju informacije iz prve ruke, da ne nagađamo više, jer očigledno da je, ma dobro, sve to i inače zvučalo neozbiljno, a sad smo i potvrdili. Ja, mnogo, mnogo je sujeta, mnogo je sujeta i mnogo nametljiva. Da, ovaj, da, da, ona. To se vidi, da, da. Mnogo nametljiva. Ja sam imao jednu situaciju, mogu da vam ispričam, mi smo pravili neko takmičenje iz narodne kuhinje, znate, srpske narodne kuhinje, da, da, da. I tu je bilo raznih ljudi, stručnih, ovo ono. I jedan naš prijatelj zajednički, Marka Jankovića i, i moj. On je inače bavi se književnošću. Ovaj, ne pominjem, ovaj, ali Marko zna, kako da Marko pomenuo, inače ga ovaj, znamo, znamo se dobro. On je, on je izuzetan kuvar, on je na Zlatiboru čak ovaj, gore i nastupaju kod Minimaksa i to. Izuzetan, izuzetan stručnjak za, za kulinarstvo. Da. I on je napravio stvarno izuzetne stvari, ali nije onako, kao, kako bi, nije baš nametljiv. I ona se odmah tu ubacila da kaže ona njemu, a vi ne znate puno da pričate, ja ću to, znaš, ovaj. Ti kuvaj, a ja ću da pričam. Da, da, onda sam ja tu skočio, nas dvojica smo skočili, ajde ovaj, makni se odatle. Vi ste došli tu, furaj tog Minića i da. Jedi taj pasulj i čuti, šta ima da pričaš, ono, ono što... Da ono što ti ovaj, nisi, ono nisi, za šta ti znaš. I onda sam ja, pa ja znam, moja majka mene ušla, čekaj, šta ti majka ušla? Šta ti, znaš da spremiš gibanicu? A ne znam, ne znam, to je prosto. Pa znaš ovo, znaš ja na, na par, par jela... Ali na, zna na, da bude predsjednik države, eto to zna, kaže. Da, da, pa kako, nema, ej, Jasmina. O, ona, znate šta u našem narodu dolje, ja imam poreklo, majka mi sve, panaka, odnos mi je iskrišnje tamo, vina. Aha. Pa znam mentalitet i jednog i drugog naroda. Da. O, pa, znate što je narod, i kaže i u Ukrajini i u Srbiji, kaže on ne zna ni kola za, da zaširi. Znači, da, da, to je, da, to je vrhunac neznanja. To je vrhunac neznanja, znači sve se polazi od tog kolca, ti da bi nešto imao da bi bio pravi domaćin. Da, mora da pogodeš koc prvo, ako ništa drugo. Da, da, kolac, da bi ogradio da, svoju njivu. Da bi ogradio njivu, da bi privezao paradajz, bilo šta, ali treba to znati. Da, da se znao šta je njegovo, pre svega, da, da ogradi tu njivu, da ograniči svoje domaćinstvo. E, od sve od tog kolca polazi. Ovaj, ona, ona to ne zna da uradi. Mm-hmm. Ja kad ti bio, ja bih samo pitao, jel ti kolac znaš da zašiš? Da. Znaš, ono, znači, po... imam ja nju tamo, imao sam je na Facebooku, pa me izbacila. Ej, ona mene kudu, dobro zna, znaš, malo sam je ovaj, provocirao ovaj, oko, oko tih izbora. Znaš, šta ti trebaš, znaš koliko mi imamo ljudi ovde, ovaj, koliko imam ljudi pametnih, koji su završili univerziteti, koji rade na zvaničnim mjestima u Pentagonu. Da, pa nije te. Palo na pamet da se petljaju u to, onoće. Neće, neće pametan čovjek u politiku, mislim, definitivno. A naravno, to je ovde, i ovde je situacija takva. Neće, pa pametan čovjek hoće da bude doktor, da bude inženjer, da bude nešto što se koristi. Da se dokazuje tamo gde se školovao i zašto se školovao, a ne da bude profesionalni varač naroda. U politiku ide samo šljam čovjek, to se vidi, pa zato nam tako i jeste. Tačno. Kad počne jednog dana da se školuje ta politička elita, to je ono druga stvar, onda si školovan političar, onda ti radiš to. Da, kao što smo nekad imali školovanu diplomatiju, oni su nam išli tamo koje kakvi alkoholičari i koje kakve žene koje jure momka za ženitbu. Da, da, da. Kao recimo situacija sa Meksikom i Australijom i ne znam čime već. Ma da, pa dobro, ovo sve da sam, ne znam, će ovaj sam te izgura, ovaj, on ima strašan pritisak, ovaj, bori se čovjek da izađe. On pre svega treba se izbori da u Americi bude vladar, a mi, mi ostajemo, maki mi, gde smo mi, mi ne treba uopšte da se radujem njemu. Te čovjek ako se izbori da nešto malo promeni u Americi za 4 godine... To će biti uspjeh, da. Da. Da, ne može, to je što je to. Želi on, nije on folirant, znaš, on želi nešto da uradi, ali teško, teško, teško to ide.
velika je bagra, isto kao u Srbiji, ista stvar. No da, pa vidim kako mu ovaj, pa to je isto i ta struja koja je protiv njega je slična ovoj antisrpskoj struji, pokušavaju na sve moguće načine da ga miniraju, evo sad prave neke kobajagi montaže gde je Trump mali, a Obama veliki, onaj Nobelovac za mir. Mislim, na šta sve idu, prosto ne vidim. Oni su došli do te mere da snime porno film između Obame i ove žene od Trumpa. Da, eto, pa to je to, to je ta, kako bih rekla, nepristojna grupacija. Da, onaj nizor, što bi rekli klinici, kod nas u Beogradu dno dna. Dno dna, da. Da, tačno, mislim, nema ti šta, on pokušava to, on zna šta radi, mislim, jednostavno, ali... to je ta elita, da kažemo, ta pod znakom navodnika, da. Ona je, u stvari Amerika je pokusni kunić za njih bila i kad su uništili Ameriku i s njom zavladali, oni su krenuli na ostali deo svijeta i sad to ide dalje. Mislim, pa Kinu su strpali pod cipelu da ne može biti više pod cipelom nego što jeste. Jedino što, eto, nismo uspjeli Rusiju da zgaze i za sad i tu problem oko toga, ništa drugo. Da, tu će... Mi bi se trebali više radovati po meni pobjedi Marije Le Pen nego Vučiću recimo, ili nekom kandidatu protiv Vučića recimo. Da, eventualnoj pobjedi ne zbog nas lično, nego što bi to definitivno promijenilo situaciju u Evropi. Tačno, Trump ne može mnogo da promijeni u Srbiji, ali Marije Le Pen kad bi dobila izbore, bi puno. Da. Zato što je to blizu, što kažem, prije što blizu, oko blizu i srcu. Tako da, i to, i onda bi se došlo do tih turbulencija u Evropi koje bi nas malo oslobodile svih ovih pritisaka. Upravo to, jer za Srbiju je opasnija Nemačka nego Amerika. Tačno. Amerika se bavi dobom sad. Da. I ta baza što mi spominjamo na Kocu, nema tu, ja sam, imam komšiju koji je bio u Bugarskoj u centralnoj agenciji penzionisanu. Prisilno penzionisanu. Vrlo dobar stručnjak. I tu on dođe kod mene na pivo i žena mu pravi one krofne, voli krofne da jede. Tako družimo se, ali tako, žena mu Poljakinja pa je malo više bliži nam. I u Kuparskoj on radio, ja mu kažem to bon stil, ono, ma kakav bon stil, kaže, to se, znaš, tu kaže ima još par, možda 2-3 vojnika, kaže. Nije, to je bio neki plan, veliki plan s tim, ali Amerika je to... definitivno napustila. Ma drugo, malo su te vojne baze prevaziđene, sad su ratna tehnika je takva da na jedno dugme može da se prevaziđu kilometri razdaljine, nije to problem. To je ono što su rekli Rusi, šta će nam vojne baze kad mogu da dohvatim raketom iz Moskve. Ma nemaš kada se klepne po glavi Kosovo je odmah naš. Nema tu. Tačno, to je jedino što ih drži tamo još uvijek. Znaš šta je problem? Problem je taj što je nas Amerika bombardovala 99. bio sam ja tato žive dole. I to je toliko jaz i toliko mržnje prema Ameriki izazvalo da je da jednostavno to ne može se pojaviti dve generacije da bi se to ispeglalo. Ne može se to tako lako ispeglalo. A i prirodno je da je tako i... I to je njihova najveća greška što su napravili. Da to nisu napravili, pa Srbija bi sad glasala da uđu u NATO pakt. Verovatno, ne bi moglo niko da ih, da nađe razlog za suprotno, da. Ne bi, jer pazite, ja ne znam, vi ste tu možda mojih godina, znam 80. godina, pa mi smo slušali američku muziku. No kako da ne, pa mi smo da, nismo se ni sećali Rusa tad i Rusije, kao sad. Mi smo sanjali, moji drugari, mi smo sanjali da odemo do Njujorka da čekamo novogodno na Manhattanu, pa ono. Amerika je bila neko prosvjetljenje za nas tada, u to vremenu. Dobro, i to nam je malo i nametnuto, nije baš da smo, da je to bio naš izbor, ali i to nam je nametnuto kroz ovu masovnu kulturu, tako zvan. Živili smo u toj komunizmu, koji je malo bio više stegnut, konzervativan, i mi smo htjeli da malo da raširimo svoje razmišljanje, a to bi bio neki... I onda su oni to naše širenje kanalisali tamo gde njima odgovara, da. Da, tačno to. Ja znam, ali recimo 99. ja sam već dobio da idem i, evo, ja sam se lomio čisto, koji sam bio zreo čovjek, pa sam se lomio da li idem ovamo ili nema. Jednostavno ušla u mene i nikad ne mogu da se slobodim toga. Ja to koristim uvijek kad god sretnem nekog ovako čovjeka koji
nešto mogu s njim da pričam o mojoj zemlji, ja uvijek koristim to bombardovanje kao nekakav, kao nekakav njihovu veliku greku. I povlačim pod nos. Da. To treba njim, ali ovako narod ko narod, oni, šta, oni mnogi, mnogi jedva da znaju gdje, gdje se mi nalazimo. Ono da, naravno, naravno. Da si ti iz Evrope, znaš, on pita odakle si, onda kažeš iz Evrope. E, kad kažeš da si iz Evrope, ti si već građan prvog reda. Nisi Španac, nisi Kinez, nisi. Oni strašno imaju prema Kinezima i Špancima, ne voli, znaš. Ali kad kažeš da si iz Evrope, ti to ono kao da se rodi ovdje, tako oni to gledaju, znaš. Da. Onda mu malo pobliže, neki pita tačno iz Evrope odakle, neki dovoljno mu je kada kažeš iz Evrope, on zna gdje je Evropa. Njima je Evropa ipak svakom Amerikancu san da ovdje u životu da je vidio. Jer oni su svi po poreklom iz Evrope, to definitivno. Da, i onda im je kao život nema smisla ako nisu jednom u životu otišli u Evropu, da. Da, nema smisla. Italija, Francuska, to im je kakvi, to je... Destinacija, da. Italijane strahovito vole. Italijani ovdje imaju takav kulturološki prodor da to nije normalno. Da. Jer većina njih većina njih i jesu Italijani. Da. Sicilija, Korsika, taj dio. A Irci? Kako se Irci kotiraju? Ko? Nemci? Irci. Irci? Irci su ovdje imaju veliki taj kulturni protiv, oni stvari pričalo se bar do sad da teško da budeš i predsjednik Amerike ako nemaš neko irsko poreklo. Oni imaju taj, Irci su strahovito ovdje, ja ne znam koliko ih ima, miliona. Organizovani, da, uvijek i bili, da. Irci su jako ovdje poštovani. I uglavnom mnogo od tih političara je poreklom irske, iz Irske. Konkretno Clinton čak i zna svoje poreklo i obilazio je tamo familiju iz Irske. Šta ja znam, ovdje se strašno mrze Irci i Englezi, recimo ti Engleza kad po poreklom, kad ga sretneš, on kad vidi Irca, on nešto slično kao mi i Hrvati. Da. A u stvari to liči sa strane da su isti narod. Da. Znaš. Otimanje o prestiž neki, vjerovatno. Da, pa taj, za Trumpa glasao? Glasali smo, rekao, mi Evropljani, da kažem, stoje nacije koje nisu nešto baš značajne, politički, onda i recimo Englezi, Irci, to je taj anglosaksonski belo stanovništvo je glasalo za njega, njega je diglo na... Da. Znači, i Englezi, a on je inače poreklom Nemac, ja mislim, Trump. Da, kažu da ima nemačko neko poreklo, da. Da, ima neko poreklo nemačko, tako, bar sam pročitao nekim novinama. Tako da, ali Irici i Englezi su uglavnom to neko dubinsko stanovništvo, da kažemo, koje ima veliko ovdje uticaj. Da, Srednja Amerika i glasa za njega. Obale baš malo, znaš, lijevo i desno. Dobro, hvala vam evo da što smo razuverili Stanoja da je, pošto je već počeo da agituje za Danijelu. Ona je slatko rečiva, ali... A i slatko izgleda. Plitka, možete staviti na Facebook pa postavite par pitanja i prođite kao ja. I sve će vam biti jasno, da. Strašno je sujetna. Ja sam htio da ispitam tu njeznu sujetu. Jer pre svega političar, ako je sujetan, gotovo, odmah ga izbacuju, to bar stoji tako u tim nekim. Sveto da ispitam malo da vidim kako ona to diše. Onda znam je lično, imao sam s njom susret neko. Ne susret, ja lično, ja i ona, nego smo bili tu neko. Da, u istom društvu, da. Hvala vam puno. Hvala i vama za slušanje, i vama i gledalcima. Hvala što i vi nas slušate i pratite čak i sa te daljine. Dakle, Stano je ništa od Danijele, tražimo dalje i nemoj mi slati te linkove, više neću da čitam šta je gde izjavila jer sam je jednom gledala i sve mi je bilo jasno, a sad ko hoće neka prati pa neka pravi svoju sliku. Drugo, da se ne bismo zamajavali sa nekim nebitnim likovima,
na ovo, da ne bi sami upadali u zamku koja nam se, na koju ukazujemo, onda bolje da se mi bavimo ovima koji, eto i sami kažu, koji sami kažu, a Boga mi ne kriju šta im je cilj i šta bi hteli. Pa eto tako, Saša Janković, došli smo do tog, do te nevladine organizacije Građanski stav, pa da vidimo šta je rekao Saša Janković, da nije iznenađen apelom da se kandiduje za predsednika Republike, kaže, znao sam da se potpisuje. On je znao da se potpisuje neki apel da se on kandiduje, a nije iznenađen, pa naravno da nije iznenađen kad si i sam u tome imao prste, okupio si one koje si tobože, ne tobože, koje si štitio od ovih koje treba da štitiš. Imamo još jedan poziv, mislim da je poziv iz Valjeva preko Skype-a. Halo? Da li se čujemo? Halo? Evo, ponovo pokušavamo sad, da vidimo da ćemo sad uspostavimo vezu. Da li smo uspostavili vezu? Sale? Ne, ništa se ne čuje. Halo? Halo, dobar dan. E, čujemo se. Halo, dobar dan. Hoću da podržim Stanoja. Stanoja, za Danijelu? Ma Danijela, bre. Ima i ona pesma Danijela. Aha, otišla je Danijela, nije rekla s Bogom. I lepa, i zgodna, bre. Znači, Valjevac i Stanoje odustali od Mije Kulića, briše mu dva glasa. Ne. Kako ne? Pa ne možete i tamo i vamo. Ja bih nju za dope predsednicu. Do predsednicu? A vi ste neki dan postavili pitanje, ko će prva dama? A ja mislim da Mija Kulić ima prvu damu već. Hajde da gurnemo nju njemu. Koga, Danijelu? Danijelu, pa da. Ma to ne može, tako da onda mi rasturamo brak, a već imamo ove rasturene brakove, ne znam više ko s kim, šta, kako, bio. A ne, evajte, sad to, rasturene nam zemlje. Nama treba neki trezven kandidat koji neće da šutne ženu kad dođe na vlast. Zbog neke tamo američke sponzoruše. Ma, imamo naše domaće, pokazalo da su se loše, ajde da ih malo uvezemo. A pa opet naše da uvozimo. Jeste. Ne, nisam. Oj, sad vi kažete... Predlog vam se demonstrativno odbija i evo sad morao je i Mija Kulić na ovo da reaguje jer ćete mu propasti kampanju. Mijo, da li se čujem u grupnom pozivu? Alo. Alo. A dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan, dobri čoveče. Pa, Valjevac hoće da mi rastura brak, ne vidite. Pre nego što sam... Šta bi s Valjevcom, pobeže mi Valjevaca. Bio je kako pobeže? Pa pobeže, bio malo pro grupnom pozivu. Pa nisam pobegao. A tu ste, e, dobro, dobro. Mama, vas dvojica mi se stalno nešto ovde krijete jedan iza drugog. Mešaju vam se sudbine. Sudbine se, a da, jedan iza drugog. Malo da ostanem bez dva glasa, da jedva sam devet. Jesi vidio? Ma, strašno. Kako devet, ti si već na ovoj grupi kanalitič. O kojoj lepotici to pričate? Ne obraćaj pažnju, ti si ženjen čovjek i treba nam ozbiljan kandidat, ne nasedaj, Mio. A, jel, znači to su ubačene su i lepotice da nas zavade? Da te izbace iz igre, a taman si došao do 12 potpisa. Jaj, maj, a štete što nisam peder, onda ne bi uticalo na to. Možeš da postaneš, Mio. Znaš šta, mogu da se predstavim, je li tako, da se pederski ponašam? Nemo se predstavljaš, Mio, molim te, ako Boga znaš. Ne, nego da se pederski ponašam. A, to već imamo, to su to ponašanje, to već imamo. Znači, nije originalno, ne? Nije ti originalno. Ništa. Ne, nego onda zbog ove lepotice telepon, ne znam o kome se radi. Ma to nam ovaj Stanoje ubacuje klipove u točkove. Je li Valja, Stanoje, to beše, on je iz Amerike zvao? Nije, Stanoje zvao iz Zagužana. A iz Amerike je zvao gospodin Saša Vurdelja da ti skrene pažnju da nije vredno gubitka predsjedničke pozicije. Da te Stanoje ovako hoće da te... Dao mi je savjet. Savjet ti je dao da to nije to, nego da ti čuvaš Mio brak, jer nama treba ovaj narodska prva dama. Treba jaka porodica. Jaka porodica. Čvrsta porodica. Pa da se boriš za porodicu i sinove i unučiće. Sve pare. Ja sam rekao, sve pare što uzmem u humanitarne svrhe, za moju decu, za moju ženu. Tačno. To je vrlo humano. Jer ko nije za sebe, nije ni za ženu i decu. Da vome. Nego sam teo jednu stvar da kažem. Kaži. Vrlo bitno. Aha. Ovaj zaštitnik svih onih koji su bili iza njega,
I ispred njega, je li tako? Da. Videli smo znači ko je štitio. I za njega uglavnom u podruzinu štite. Da. Bome, a bilo je i ispred njega, znači videli smo ko je štitio on sve vreme, vidim tu i Šuntanovca. Štitio je onog iz Vojvodine što je rekao za Republiku Srpsku da je Republika Šumska. Pa kad može Šumska, pa kad može Republika Šumska, zašto ne bi Vojvodina raspisivala referendum za ocepljenje? Bi bila, e, ta je držao govor tomu ona kretenu. Ona bi bila Livacka. Ova bi bila Livacka, Pašnjačka, Pašnjačka, bio je i Šuntanovac. Valjevac, jesi ti čuo to, Valjevac? Ma jesam čuo, nego samo mi falila Sonja Liht, pa mi nije zvučilo. Aki, možda ona bila tu, ovaj, ali nije mogla da se popne u stepenice. Biljuškar je bio zauzet. Biljuškar je bio zauzet za Čanka. A u lift nije moglo da se uđe. Super su par onaj Čanak. Pa znaš šta, ne da su par, nego za dva Biljuškara. Je li tako? Pa da bome. Ja nju inače zovem gospođa A i ti si primetio? Ne. Kako nisi primetio da kad priča... Ali zgodna je i ona, onako vidim... E, mnogo je slatka. Sale, možemo mi na pauzu dok ovi se ispričaju, a? Ole, ne, Sale, ne dirajte mi ministra. Ministar kaže, tom... nema pauze dok mi ja priča, kaže ministar. Nema, ministar. Ne da mi da mrdnem. Ministar... Zubirala je obrve i ona je in. Zato in. Ja propagiram to. Ali su to te Brazil, japanske obrve što pričaju? Jeste. I Main Street, to je građansko. To je... A, eto, urbano. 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 Pedersko je urbano. Da, to sam. Mio, predsjedniče, ja već zovem... Da, kažite slobodno, izvolite. Zamislite, gospodine predsjedniče, da vas neko uhvati tamo na ulicu da šetate sa nekom od 30 godina devojčicom, jel ona? I da vam neko udari šamar i vi se žalite i odete u sup. Da. Tamo će vas bre bio i kaže pedofilu, sram te bilo. Bilo, da bome. Ajmo sad ovako, zamislite ja i vi, evo sad nešto malo, ko zna. Obratite mi se sa u množini pošto smo mi. Mija je mi od skoro, da. Idemo vi i ja i poljubimo se na sred ulicu. I ne bre pogled, samo pogrešno pogleda. Mi odemo i tužimo i dobijemo bre odštetu. Što su nas mrko pogledali. Vladevac, jel moramo baš sve to da zamišljamo? Pa eto posla, ja ovdje nagovaram ljude da zarade. A, evo šta kaže Bob Sotiro, kaže dobar dan teta Jacika i pozdrav budućem predsjedniku. Predsjedniku sa C. Ujčetu Mio, ovi sestrići Mio tvoj, kaže do pobede ujče tetin Toma, odustao ujče, pobeđuješ garant. Mislim, može neko da shvati ko šalu, međutim... Nema šale, nema prevare, mi je... Pa mi smo lud narod, svašta... Mio, samo da ti kažem da si na fejsu, otvorili smo grupu kanalitičari i tu već imaš 13 potpisa. 13? 13, mada imaju neke zahteve, ali to ćemo lako... A to ćemo lako da sredimo, mislim, tu je Jorgovanka, pa to ćemo ovaj... Mislim, dok bude još tu još malo. Ovaj... Če da otvori kasu, a? Mnogo pričaš o tuđih ženama. Ne. Ja sam propagira da čuvaš porodicu to. A evo ti... Guvernanti, ja čuvam porodicu, imam troje dece. Ja sam... Ali kad dođeš na vlast da dovede ženu u red, ne do Bog bre da ti liči na Dragicu. Ne, o moja... Nemoj. Nemoj da me vređaš. Dobro, ne znam, ja ne znam. Nemoj da sumnješ u moj ukus. Nemoj da sumnješ u... Nemoj da... Evo, Mija je odlučio da sluša ove... emisiju bukvalno kolosalno. Miša ume Mija ume da odabere. Dobro, ja ume, tačno. Evo. O, dobro, kandidaturu čovjek. Da se vratim ja na ovog zaštitnika što je štitio ove koji su ga postavili 10 godine da ih štiti po 300.000 lako izračunano. Ove pozadince kulturne, da. Da, bome, advokat je to. Ali Mićunović je pionira kad sam vidio, pa meni je bilo. I on bio tamo. Puno se Mićunović. Pa to je onda gotova sva. On je sad zadužen za pionire u DS, valjda. Pošto to je ta, ovaj... Da, Demokratska stranka je podržala, sva trojica su podržali. Šuntanovac, Mićun i ne znam ko je bio. Šuntanovac je prda bom. Eto, pa Milina jedna, kakva stranka. Teo sam da kažem da je tu na tom skupu ovaj glumac, valjda Dragan... Dragan Mićanović, kako se zove. Recitovao pesmu... A naši dani. Naši dani. E, samo da kažem da je to plagijat. Plagijat, da. Plagijat,
Jer 20. septembra 2006. godine ja sam u emisiji čitao iz Bađinih novina koje je urednik Slobodan Kostić Kosta. Da, dragi naš kole. I on je doneo tekst Naši dani. Pesmu, znači to je 2006. godine. Kaže Naši dani u zagradi pesma koju je napisao Vladislav Petković Dis još pre 100 godine. Znači to je čitano pre 11 godine, ja sam to ponovio i u Niš. Znači evo gde nas, odmah nas plagiraju. Plagiraju Slobodana Kostića Kostu koji je iskoristio tu pesmu. Znaš kad bi se oni setili za tu pesmu? Ma ništa da nisu pa, slušali. Pa ko čita broći, bro, osim štetne knjižice. Još poeziju, zamisli, poeziju da čitaju. Još poeziju da čitaju. Ajde, da su strašno čitali neke referate i nešto tako, preteća pisma. Pazi, on pored svega, pored on, toliko što je štitio narod, još čitao pesme, još čitao. A kako li se ovi kulturni osjećali kad su slušali poeziju? Nije, da li su se osuli, šta im se desi? El vidiš? To mi malo čudno. Recimo, što recimo nije na, na svim, da, neko smo da čite od Milorada Mitrovića Svinja reformator. Svinja. Ta pesma je napisana 1902. godine. Ajde nam pročitaj neku pesmu. Hoćete vidim da, da si rešio, pa ne znaš kako da kažeš. Jel hoćete da čujete to? Hoćemo, to za Svinju reformatora moja. Da, Milorad Mitrović, autor, kaže, bila ponoć, nema, gluva, vrtar spava, vrt ne čuva. I sred vrtac, u sred vrta cvetna čedna, uče se svinja jedna. Svud pod vrtu gleda, meri, pa započe da se ceri. Ba se ljudi uma mala, uzalud im samo hvala. Ove travke što im vrede, šta tu ima da se jede? Gle, svud ruže, lale, stoje i šeboj razne boje. A baš nigde tikva neka ili koričak od duleka. Pa bar da je cvet do cvetka, da je reda i poretka, već tu leja tamo bokor, prava zbrka, jad i pokor. Stante ljudi, tasta, glavo, da vidite umlje pravo, da saznate šta ja vredim kad prionem vrt da sredim. Bila ponoć, nema gluva, vrtar spava, vrt ne čuva. I na posao svinja preže, kida lišće, čupa vreže, po lejama rovi rije, lomi pritke i saksije. Porazbaca cveće svuda i napravi 300 čuda. A kad sinu sunce vrelo, jadno cveće pade svelo. E, to je ta procedura, a? To je svinja reformator. Svinja reformator. Dobre, vi kaže, vi, ovi šta ste vi to napravili, sad ću ja to da sredim. E, sad ne znam, Valjevac šta kaže na to, da li toga imaju u Valjevu tih reformi. Ta pesma vredi od 2000-te, kod je pisao tad, ne ranije. Ja sam mislio da je tad pisana. A kad ono ide do 902. Ma što vredi od 2000-te, nego još je na snazi, to nas brine. E, to je to. Sve reformate, sve... Ma šta ti je, kaže ovde, ovo, sad ću ja to da sredim, da popravim. Zamisli, da kad bi ovi kritičari, pričali smo likovni, uzeli da popravljaju slike kako oni misle. Kako oni misle da treba. Pa strašno. Da, recimo, jedno, znam jednog tamo nekog imperatora rimskog starije koji je normalno, pošto mu smetali ovaj, kipovi, bili su nagi kipovi normalno, da, da. Međutim njemu je to smetalo i naredio je da se sve genitalije ovaj, uklone i da se pokriju nekim ili listovima ili ono. Eto, čovjek još tad bio pa neki... to je taj imperator što potiče odavde iz pristojne Srbije, mnogi su ovde rođeni ti rimski imperatori. Sad se misli ono čuvenu sliku Gola Maja. Gola Maja, nemoj nikad, mali... Da su naši, nikad se ne bi zvala Gola Maja. Nikad. Nego obučena. Nego bi bila onaj u kidžab, kako se zove ono? Obučena Maja. U feređu, da, Maja. Bila bi Maja ova... Oskudno. Oskudno, odevena. Oskudno, odevena. Zavisi od prilike, Maja ume da se preobuče, da Valjevac, se... računaj da mi bude savjetnik ovaj. da ti dopunjava rečenice, a mi... Da, vidim, čovjek je spreman već. Spreman, da. Rođeni sufler. Što kažeš da si poznavao neke imperatore? A šta si ti bio, bre, u prošlom životu? U prošlom životu? Aha. Slušaj, ne mogu da se... Nije gladijator, gladio je to. Mnogo si bio i svašta si bio, izgleda pa ne... Pazi, slušaj, Valjevac, sve neki zlikovci, bre, iz prošlosti, bre, nikako da nađeš nekog normalnog majkomu, da budeš, znaš, ono, pa da kažeš, ja sam bio taj, ovo, ono. Sve, bre, to nešto...
E, a zaista ih ima malo tih dobrih ljudi iz prošlosti. Malo, stvarno malo. Znaš, ko su nam sve, kroz istoriju škole, ko su nas učili, pa dobre brili koljači, osvajači. Dobre koljaci, da. A mi učimo ko neki da su heroji, nešto, pa nas lažu, pa neverovatno. Evo, juče sam čuo informacije, na primjer, da udžbenici u Francuskoj, sad da li je to istina ili laž, moram da pogledam danas na internetu, deca koji uče francusku istoriju o prvom i drugom svjetskom ratu. Da? I ovaj, belo su saveznici, a plavo su neprijatelji. Obrtno, nije bitno. Srbija je među neprijateljima. Srbija je neprijatelj. Jeste, znači zaboravili ste prvi svjetski rat da smo bili... Ako je to istina, onda stvarno... Ovaj, ne verovatno. Ono, Mio, moraš se angažovati... Ne znam, jadan onaj princip, onaj Gavrilo jadan, ne znam. Eto, Gavrilo je dobar lik, mislim, ako vam, ako ne zamerite, što se ja uključim ponekad. Jo, izvinite mi. A ne, stvarno, tu je i Jasmina. Ne, evo, sad razmišljamo, Sale, ja se konsultujemo, pošto na mene isteklo vreme da mi lepo idemo, vama da ostavimo otvoreno. Da, ovaj. A ne, ne, da vam posla. Ovaj, zašto? Baš lepo, lepo. Kao neki, mi ne otimamo tuđe. Ne, mi ne. Demokratski borimo. Da, lepo vas, ide, lepo ide, ovaj, lepo ide priča i sviđa mi se kako ovaj... Ne, to ćemo sutra, ajde. A, sutra ćemo, a? Da nastavimo sutra. Da nastavimo pa da sutra, sad da čujemo šta kaže Miće Petlić. Kaže, osnovni problem nas, pa evo da iskomentarišete kad ste tu. Da čujem. Kaže, osnovni problem nas danas u Srbiji, nas običnog normalnog naroda, je kako vratiti odlučivanje u ruke nas normalnog naroda u normalne, ne računam prodane partijsko-stranačke banditske organizacije koje žderu narod, a ništa ne rade u njegovu korist, poluderi deo stanovništva koji je zbog sitnih interesa stavljen u službu stranaka u vlasti i sukob sa nama normalnima. Jel se zna ko je ovde nama normalnima više? Mio, ja kako da prepoznamo nama normalnima? Kako da se osjećam normalno? Kako, ja ne znam, ko, je normalan ko se, taj ko se osjeća normalno sada? Da li se Valjevac osjeća normalno? Teško pitanje da ti kažem. Teško, mnogo teško pitanje. Zada nam iće zagonetku samo tako. Jer, bazi, ako mi neko govori da je normalno da muškarci sklapaju brakove i da žene sklapaju, da je to normalno, onda sam ja nenormalno. Onda si nenormalno. Ne, Mio, ti onda nisi svetski čovek. Ti ne znaš šta su tekovine civilizacijske. To su civilizacijske tekovine. Ti moraš... Ti si normalan, ali nisi civilizovan. Nego si normalan divljak. Da, varvarin. Varvarin, varvarinac. Dobro. A ja sam Valjevcu... Reci. Slučajno ono što sam napisao, jel to? Sjećam se što ne vidim. Jel to Valjevac i pogreši jedno slovo ispadne Valjevac. Videla sam i malo je falilo da vam u javnost iznesem prepisku kako ste se juče ovde žalili, kako vas sabotiramo. Ne, to nije radio Skype. Radio Skype, samo nismo hteli da vas pustimo. Prisluškivali su nas. Pa vi šta se dogodi kad vas pustim, izgurate me iz moje fotelje ovde predsedničke. Pazi, prepisku su nam pratili Marko i Jasmina. Nego šta smo sve vreme... Služba radi, služba. Služba radi, kao... Marko je se postideo, zato se danas nije ni pojavio emisiji. Kaže i molim te da ću da odustanem od kandidature, samo nemoj da mi zabranjuju da se uključujem. Tako je si pisao. To sam napisao da volim. To je bio očajni pokušaj. To im prenesi, kaže. Tačno, očajnički pokušaj. Znači, ole, papaj. Nije što voditeljka kaže, čujemo se sutra i to tome je malo. Ono, znaš. Da. Čujemo se sutra. Da ne bude malo sutra. Čujemo se malo sutra, malo preko sutra. Sutra idete na televizor, pripremite kamere. Nemam ja kameru, ne unosim to u stan. Mio, maskiraj se, kako ćeš da izađeš, da budeš predsjednik ako ne znamo kako izgledaš? A pa to je, to je misterija. A misterioznog predsjednika da biramo po dobu. Pa neko, neću da izgledam valjda ko Trump ili ko Trump ili recimo... Evo, Bob Sotiro ti traži, koliko ti imaš tih fotelja, svi traže, ja sam svima obećala da ćeš im dati fotelju ove na... Ubre, to prosto... Ima tog, ma da. Pa ima tog. Svi će da budemo ministri kad mi ja pobedi. Pa kaki da bome. Evo, ako kaže... Ma narod ima se... Ma svi u skupštinski restoran, bre, nema. Svi u restoran. Pa na smenu, onako, prva, druga, treća, safra. Pa normalno. Daleko bilo.
pa se napravi red. Fotelja tu nije ni bitna, ja mislim da bi pristali i na hohlice. Inako, ma i stojeći samo da budu, stajaći ministri. To. A, tapacirane hohlice ovaj. Stand up ministri, da, za sve i svašta. Ja ću se odjavim, Mio... Ja se odjavljujem. Dobro. Se čujemo sutra. Pozdrav za ministra Tona Saleta i za ministarku Aleksandru. Savjetnika Valjevca i normalno za Jasminu Buku, ona će da bira šta će da bude ovaj. Da, ja još biram. Ja ti prepustam biće to. Biće bira opet. Birka Ćoravoga Mirka, tako to da. Prijatno, pa se čujemo sutra. Prijatno, hvala lepo. Zahvaljujemo se kandidatu za predsjednika Srbije Miji Kuliću koji je uspeo da skupi 13 potpisa zapelo na baksuznih 13 pani makaca, ali dobro, ima još malo 9987 još samo da skupi i eto nama kandidata. Kaže Bob Sotiro, ujče Mio meni fotelja za pravosuđe da pohapsim ološ. Istina je u udžbeniku istorije piše da je Gavrilo Princip terorista, posvađao sam se sa profesoricom u koleđu gde mi sin Dimitrije ide u školu u Parizu, kaže Bob Sotiro. Ne bi me čudilo šta sve ti Francuzi pišu, ali dobro, važno da njima nisu teroristi ovih što ih dižu u vazduh svako malo, pa kako rade, kako radili, tako gradili, tako se to kaže. E, ovo je pravi srpski duh, čak i u političkim pričama. Hvala vam što postojite. Mio, još jedan glas imaš. Evo, Mio, 14. Prešli smo s paksuznu 13. I spisak se popunjava, dopunjava. Marija Luković daje glas našem kandidatu Miji Kuliću. A, vidjet ćemo dokle će Mio da izdrži, jer vidim da ga već ovo civilizovan da bude kulturan i to već ga to malo pomelo. U odlučnosti, pa nadamo se da će Mija da nam istraje. Šta reći sad, evo, 13 časova i 50 minuta, a nismo rekli ni pola od onog što treba da se kaže kad hoće da se kaže. Evo, završit ću priču sa Sašom Jankovićem, da ne razvlačimo više tu činjenicu koja je toliko jasna i očigledna činjenica da stvarno nema čemu više razmišljati da li je to ovo ili ono. Da vidimo recimo ko stoji iza potpisivanja tih kulturnjaka. Dakle, kao što rekao, ovaj pokretač čitave te akcije je nevladina organizacija Građanski stav. I sad, naravno, ako se potraže neki podaci, može se naći da je taj Građanski stav ima adresu u Kneza Miloša 4 u Beogradu, što je u stvari i adresa Kuće ljudskih prava i demokratije, čiji su osnivači Građanske inicijative, Beogradski centar za ljudska prava, Komitet pravnika za ljudska prava, pa sad još i Helsinški odbor za ljudska prava i Centar za praktičnu politiku. Pa prosto stvarno bode oči koliko je upadljivo. Udruženje Građanski stav je ni manje ni više nego osnovano nedavno. Dakle, ne da je to postojalo to udruženje, pa je to udruženje shvatilo da je njihova opcija Saša Janković, nego je Saša Janković shvatio da je on ta opcija, pa mu je trebalo nečiji stav da ga stavi na to mesto i tako je on bukvalno osnovao taj stav 20. septembra prošle godine. Zastupnik mu je Dragan Popović, koji je istovremeno i zastupnik i direktor Centra za praktičnu politiku. Zamislite kakvu praksu oni uvode politiku, koje, kako ovde našla sam neke podatke, tvrde da je među osnivačima Kuće ljudskih prava i demokratije i na čijoj se adresi sad nalazi Građanski stav koji apeluje na Sašu Jankovića da se kandiduje za predsjednika Srbije. Inače, ovo istraživanje je sproveo gospodin Nikola Vrzić, koji je jedan od koautora knjige Treći metak, koja je napisana Milan Verulović i Nikola Vrzić. I eto, imala sam ja ideju da i pozvala sam gospodina Milana Verulovića da bude moj gost na ovom radiju, pa da čujemo i drugu stranu priče o atentatu i o svemu što je bilo i što je trebalo da se na vreme kaže, a nije o tome
ko je tu, šta i kako i zašto radio, ali eto, nismo dobili dozvolu za njegovo gostovanje, pošto je on još uvek zaposlen u MUP-u Srbije, ali nadamo se i dalje insistiramo, pa se nadamo da će do toga ipak doći, pa ćemo onako kako i svaki slobodni medij i treba da radi, da saslušamo i jednu i drugu stranu, onako kako smo slušali sve stavove sa svih strana. Dakle, po ovom istraživanju koje sam našla, a koje je sproveo gospodin novinar Nikola Vrzić, eto, padaše maske jasnije nego ikad, jer, dakle, to su ti koji su apelovali na Sašu Jankovića da se kandiduje za predsednik Srbije. Dakle, inicijativa kulturnih kreće direktno iz Soroševe ispostave u Beogradu, za sve pare, što se kaže, onako kako je zaštićivao nas, tako nam se sad i kandiduje. I sad, takav jedan kandidat ne treba ni da potpisuje za otcepljenje svega i svačega od Srbije, jer on je to već potpisao, a potpisali su i svi ovi kulturni što su ga izmolili, izmoljakali da dođe da radi ovde, a da ne da ide na biro za nezapošljavanje, jer bi tamo mogao u najboljem slučaju da završi u Slovačkoj, pa će biti drž se projo na svadbu sam bio i da ne bi do toga došlo, eto, njega da nam bude predsednik. Ja drugo objašnjenje nemam, a i ne treba ja da ga imam, to objašnjenje treba da nam da, pa ne znam ko, možda Ustavni sud ili državni tužilac i na kraju krajeva i neke bezbednosne službe ove države. Eto, Stojane, to treba da nam javljaš, a ne ko je izazvao građanski rat, ko da mi ne znamo ko je izazvao i ko je koga, šta i kako, i ko je napisao knjigu o tome. A ovo ti meni reci, ko će na ovo da reaguje, ko stoji iza Saše Jankovića, šta je cilj ovoga, ko će brže, bolje i jasnije da se reši toga što sve više i sami predstavljaju kao balast. Oni imaju balast i taj balast su ova stabilnost i ne znam šta sve ne. Oni se prosto utrkuju i preporučuju ko će to bezbolnije, jasnije i brže da uradi. Pa eto, da vidimo, sve kulturniji od kulturnijeg su podržali ovo. Ovo što je stajalo iza i sedelo na onim klupicama u hali sportova, Bože me prosti, ko da je neka utakmica, pa oni posmatrači. I sve kulturnije od kulturnijeg. Evo, ja sam se pre neki dan vratila iz centralne Srbije i dovoljno bio jedan vikend da čovjek shvati šta je to što se ovde naziva i što jedino može se nazove srpskom kulturom. Dakle, srpska kultura je suština, izvor i sve od srpske kulture leži u vaspitanju. U vaspitanju i u pristojnosti pre svega. Ono kad se na ulici mimoiđete sa detetom koje vas ne poznaje, ali vam obavezno kaže dobar dan. Prosto se čovek onako sav razneži kad vidi da se to još uvek negde neguje, ta pristojnost i to vaspitanje. I kako danas sutra reći tom detetu, nisi kulturan, kulturni su ovi što sede u kao podguzne muve iza Saše Jankovića i čekaju da i njima nešto padne, malo im se napadalo, nikad citi i nikad dovoljno. Dakle, vas da se to u Srbiji zvalo podguzne muve, a izvaće se sve dok joj celoj ne nametnu tu svoju podguznu kulturu, a naše i na nama je da svoju decu učimo da budu vaspitana i pristojna i da ne pristaju ni na šta, ni pod koju cenu, da ne pristaju na ovo što je, recimo, eto, ko je podržao Soroš kandidate za predsjednika, već sam rekla, Aleksandar Odžić se zove. Ako može, kaže, jedna genocidna tvorevina kao što je Republika Šumska, može i Evropska Vojvodina, referendum Republika. To je izgovorilo ova spodoba, a koliko znam, niko nije reagovao, ni Ustavni sud, ni neki poslanik, predstavnik naroda, nije, to se zvalo nekad predstavnici naroda, niko nije reagovao, nije reagovao ni naravno ni Saša Janko, on je jedini reagovao tako što ga je pozvao da ga podrži. Ma samo se vi podržavajte, samo ne znam dokle će ovaj narod to da trpi, ali evo, završit ću jednim zaključkom, da u Srbiji ne postoje drugosrbijanci, makoliko se oni tako zvali. U Srbiji postoje Srbi,
onda postaje prvo naprednjaci i prvo soroševci. I naravno postoji i nešto srbijanaca, ne nešto, nego dovoljan broj i sasvim pristojan, srbijanaca. Srbijanci to su Mađari, Rumuni, Romi, svi koji žive u Srbiji, a nisu niti Srbi, niti prvo naprednjaci, niti prvo soroševci. E tako, da znamo ko smo i šta smo, kosmos, šta smo, što se kaže, ali da ne bismo više leteli u kosmos i šta smo, evo, uskoro će biti i 14 časova, pa hajde da polako odjavimo ovu emisiju i da iščekujemo ovu sutrašnju emisiju TV Snažno, a bit će snažno, snažnije nego nikad, nego ikad, jer svaka je snažnija od prethodne. Takvi smo mi kad smo snažni, Marko Janković, snažni Marko Janković, moja malenkost, a tu će biti i kandidat za predsjednika, kanalitičarski kandidat za predsjednika, Mija Kulić, tu je i njegov ministar za ton, Saša Ilić, svi smo tu, zakazali smo, nadamo se i od sveg srca priželjkujemo da i vi budete tu i da nam se sutra priključite u ovome što se zove TV Snažno. Samo Snažno, narode, ipak se na kraju uvek narod pita, mi smo ti koji odlučujemo, pa hajde da odlučimo šta ćemo da odlučimo. Krećemo od sutra, TV Snažno. Pozdrav i svako dobro.